sve to. Imaš toliko iskustva, koja je najsramnija presuda koju si pročitao? Optužnica. Ili optužnica? Bilo je toga, ali je bilo fantastičnih optužnica i presuda. Ljudi su to, kolege, radili u pravosuđu. Mnogo dobro. Optužnica ne može da bude glupa. Ona može da bude zasnovana na zakonu i na dokazima. A za ovu mogu da kažem da je jedna od najglupših. To je optužnica protiv Dragomira Grujovića, heroja našeg, koji već 23 godine je u neizvesnosti. To je čovjek koji se zakleo da će da brani svoju zemlju. Dobio je posebnu nagradu posle toga od Veljka Kadijevića, načelnika generalštaba i ministra. Nešto je bio čovjek, potpisao mu je. Za nešto što je učinio u Ljubljani, što je odbranio svoju zemlju i svoj narod. To je na početku rata, kad je došlo do vojne intervencije u Sloveniji. Na početku rata. Slovenija se odcepila 29. juna 1991. Janez i ono slave i tako dalje i sad kažu, ajde vi, JNA, ales kaput, idete. On kaže, ja sam se zaklao da će ovo da čuvam, dok ne čuje moju komandu, ja to neću raditi. Oni ga optuže za dva krivična dela. Ratni zločin protiv civilnog stanovništva i za pokušaj ubistva. Oba ta dela nemaju, niti su utemeljena, niti bilo kakav dokaz imaju, već suprotno. Ratni zločin protiv civilnog stanovništva može samo da se vrši za vreme oružanih sukoba ili ratnog stanja, dok genocid može da bude i u mirnodopskim uslovima. Mi imamo informaciju da će Dragomira Grujovića da otmu i da ga odvedu u Sloveniju, jer ovo se ne odaziva poziv. Meni general Aca Tomić kaže, pitam ga ja, s obzirom da on Kosovac, opasnik jedan, rekao, za koliko para? Kaže, za 100.000 evra, pitam ja. Pa kaže, za 10.000 evra će preko Drine da ga otere. Mi smo sad obazrivi, čekamo. Imali smo zadnju presudu, ispit i iskaz Dragomira Grujovića pred jednim sjajnim sudijom, Milanom Nilparićem ovde u za ratne zločine. Čovjek je rekao sve kako je bilo. A u ovoj glupavoj optužnici... Zašto je on optužen u toj optužnici? Optužen da je zastrašivo 500-600 stanovnika da su pobegli, plašili se pucanja. Oni svaki dan ljudi tu da prolazili korima pored kasarne, kolima, voluju se. Gdje se to dešao, Ljubljan? U Mokrogoru, u Novom mestu. U Novom mestu. I on to neće da preda, ne pada mu na pamet. Jer ako bi on to predao, Marić, on bi odgovarao pred našim zakonima ovdje. On bi dobio ovde 15 godina robije što je izdao, kao izdajnik. A on to neće. Čovjek ima dvoje dece, zakleo sam se. Pa šta bude? I on je bio spreman da pukne. Onda bi otišlo pola Slovenije. Kao Major Tepi da digne u vazduh. Digne u vazduh, odleti sve što odleti. Pa ako ode, ode. Dolazi Furman, Branimir, koji je njemu pretpostavio. Razožurava njih, donosi civilke, idete autobusima, idete kući, govori vojnicima drugima. A Grujović ga gleda i kaže, to ne dolazi u obzir. Ovaj hvata pištolj, pošao da ubije Furlan, ali je ovaj brži. Kako je fantastičan strelac Grujović, to je Bor Škrelj koji je bio advokat, došao po službenu, da se oficijalno pitao odlično, mnogo bolje nego ja. Jeste dobar strelac? On kaže, jesam, najbolje. On uzme i rani ga u noge. Ne ubije ga. U stvari, to je bila nužna odbrana. Nema dela. Furlan nalazi neke svedoke, nekog Pečnika, Janeza, Jožefa Pečnika, koji je svira tamo, nije ni bio tu u vojsci. Nalazi neke svedoke koji nemaju ništa veze sa tim. A mi imamo svedoka iz Crne Gore vojnika, koji je bio tu neposredno, baš bio sa Grujovićem, Pićan Vojislav, koji kaže, izdajnik je
Furlan hteo je da nas pobije, ovaj ga čovjek u samoodbrani. E sad, kako to stoji više od 20 godina, Dragomir Grujović dobija strahovito veliki šećer. Od neizvesnosti, od bola, od stresa. On se najviše boji da će Srbija kad tad da uđe u Evropsku uniju, čak i kad je više ne bude, i da će biti izručen Sloveniji. Tako je. Tako je. A ja mu kažem, nećemo nikad ući u Evropsku budi uniju. Budi bezbeda. Jer mi je rekao profesor najumniji u Srbiji i dalje, Slobodan Perović 2002. godine na nekoj večeri gde smo bili sudija Vrhovnog suda Miomir Barović, profesor Perović i ja, ja ga pitam, ja sam tad stvarno voleo da mi uđemo, želeo da mi uđemo u Evropsku uniju 2002. godine, rekao, bit će nam to lepo. Sad ne mislim tako. A Slobodan Perović meni kaže, a ja mu verujem, nikad nas neće primiti u Evropsku uniju. Ja bih volio, gospodine, vidim neko raspoloženje, ima međutim studentarija, Beogradska, koliko vidim, nešto su se izjasnili protiv Evropske unije. A ja njima verujem. Oni su progres. Naša nada, naša snaga. Šta ti je rekao profesor? Zašto nas neće primiti? A neće nas primiti jer ćemo biti osmorazredna država. Radit će na tome da nam sve uskrate. Evo sad, uzmimo ovog malog koji je meni ulepšao život. Novak Đoković. Ulepšao mi život. Učinio me srećnim dete. Šta pišu o njemu sad, kako ga u ruka boli nesretnika, valjda ima ogromne bolove. Pa to, taj Philips, ili kako se zove, New York Times, što je pisao, treba da ga sramota. On jednog trenutka ne kaže, alo, dečka boli ruka, nego o njemu da je klom, da je ciganin, da je izigrava. Mislim, to je neshvatljivo. Neshvatljiv je odnos prema nama. Znači, crna legenda se nastavlja čak i kad je u pitanju Novak Đoković. Vidite, sva sreća što ta deca, koliko vidim, Marin Šilić, Ivo Karlović, ovaj mali Džumhur, Bernard Tomić, svi vole da dođe u Beograd i svi su oni prijatelji, fantastični. Oni Hrvati, a ovaj malečki po majici Hrvat, Dijana, divna žena, otec Srđan, vuče poreklo crnogorska, on kaže, ja sam Serb, ja sam Srbin. I šta da radim? Pa kad sam prvi put osvaja, oni mu rekli Hrvat, on kaže, to je sve jedno. Takav je. A ne znam zbog čega tako prema nam. E, Slobodan Perović kaže, sve će raditi da unište i pravoslavlje. I pravoslavlje. Ja nisam mogu da vam verujem, ali vidim šta rade što se tiče i pravosuđa. Imamo slučaj Miroslava Radića koji je oslobođen u Haškom tribunalu. Obično su Srbi dobijali hiljade robije. Ima je. Imam i ovde podatke sam ponao. Koliko smo dobili? 900 godina, 5 doživotnih robija. Albanci 12 godina, Makedonci 13, Bošnjaci, moj sjajan drug Dževad Rupić, vrhunski. Nekad porazgovaram, ali o politici ne. Oni su dobili 28. I Hrvati su dobili 267 godina. To su zvanični podaci. A mi hiljadu godina. I imamo mi 14 Srba koji su skončali u Hagu. Život izgubili. Bilo neko da je ubijen pre Haga, bilo da je umro u Hagu pod čudnim okolnostima. I normalno imamo Ratka Mladića. Ba, šta će biti u ratu, ne možda bude ništa dobro. Zašto Miroslav Radić nije dobio ništa jako oslobođen? Mariću, sve me diraš u rak rane. Ja sam emotivan čovjek, znači emotivan advokat. A emotivan advokat ne vredi mnogo. Slabo. Miroslav Miša Radić, njega je fantastično branio Borivoje Borović i doveo ga iz Haga, Bogu hvala na slobodu, 27. septembra 2007. godine na Krstovdan. Posle godinu dana moja kancelarija, moj sin Slobodan i Barović to rade vrlo kvalitetno tu parnicu, mi već 9. godinu vodimo postupak. Koga ste vi tužili? Haški tribunal, državu Srbije? A čemu se tu radi? Tu se vrlo vešto ogradio Haški tribunal. Nekim njegovim pravilnikom, član 42, kaže, u slučaju oslobađajuće presude, mi nećemo da platimo štetu. I mi smo tužili Srbiju. Vi ste ga poslali. Država naša Srbije je odgovorna. Čovjek je bio
1622 dana u zatvoru. 4 godine, 6 meseci i 6 dana. Umeđu vremenu. Tadić jedva čekao da ga sklone. Izgubio posao. Razveo se. Što je i neminovnost. Žena ga ostaje. Radi po građevinama, ko fizički radnik. Fizikalac. A dečko samo takav. Miroslav Radić je van serije. On je optužen bio da je sa Šljivančanjem, Mrkšićem, Vukovarska trojka, da su počinili ratne zločine i on je oslobođen. Jeste. Mrkšić je dobio 20 godina, Šljivančan je dobio 9 godina. 9 godina. On je oslobođen. Država bi trebala mu nadoknadi štetu. On je otišao, isto bio zaklad kao i Grujović, da čuva zemlju, da štiti najjaču. I to je tako. Šta vama kažu na vašu tužbu da se nadoknadi šteta Miroslavu Radiću? Pa bolje da te osudi Haški tribunal ako već neće niko... Imaš čisti odnos. Vitomir Dikanović, pukovnik FBI, zove mene iz Amerike i kaže 96-7. godine, nemoj slučajno da si išao da braniš nekog u Hagu. Što pukovniče? Zoran Knežev je isto pukovnik FBI. Oni su me vrbovali 94. godine da budem u službi njihovoj tamo. Ja sam to glat odbio. Bez obzira što nikad nisam glasao za Slobodana, za njega je glasao narod i za mene je to kraj. Nemamo mi više šta da pričam. Mi je rekao da nikog nećemo odbraniti. I tako i bi. Tako i bi. Haški sud sad. Je već to deplasirana priča. Zna se zašto je osnovno. Da nas proglasi genocid. Ovaj čovjek ode pre dve godine u Srebrenicu da se pokloni senima, kostima tamo ubijenim ljudima. Oni ga gađaju kamenje. Pa gde to ima? Gde to ima? Svaki srpski vlada mora da klekne u Srebrenici, da se izvinjava i Hrvatima, a svi da nas tuže za ratne zločine. Evo videli smo i Makedonci. Ne može vlada da se formira da... ako se Srbi ne optuže za genocid od 912. do 56. godine. A Srbi su najbolji narod za mene. Imamo mi mnogo mana. Šta su ti naši ljudi, Srbi, iz FBI nudili? Nudili? Nećete mi verovati. Ja odem tamo i oni su znali. Pošalje me Željko Ražnjatović, pokojnje, i kaže sve to, tamo ima nekog naroda, daju pomoć za srpsku dobrovoljačku gardu. Sloboda nam ne da, Jovića nam ne da, a Bađa bi nam dao, a nema. I onda smo mi, kako smo znali, umeli. Bilo je 4000 gardista, svaki dan mu treba 10 maraka. Da se obrije, da se okupa, da jede nešto, recimo. Znači, 4000 maraka nema. Odakle pare? Nema. I ja sam išao tamo i oni su znali da ja dolazim. I Zoran Knežev, i on je najbolji carinik koga je istorija imala u Americi. Nauheri je carinik. To je posebno jedna priča kad sam 97. godine odveo trubače Milovana Babića, zvao me Slobodan Pavlović, pa smo bili u Americi mjeseci po dana dva s trubom, trubili, pevali. I sad je neki dečko musliman, prevodilac. A Crnjeno je jedan carinik, a ovaj kaže da su ovi moji cigani, džipsi, i neće da ih pusti. A oni ljudi pocrnili od rada, težačkog, to je bio septembar, nemaju ni zube od onog duvanja, trube. Uporan. A ja onda se setim, izvadim karticu kojih ima 10, koje je podelio Zoran Knežev. Zlatna neka kartica sa njegovim imenom. I dam onom crncu. Kako se on izminjao, koliko je bio snishodljiv. Samo da ne zovem Zorana Kneževa. Zoran Knežev meni nudio i Vita Dikanović, koji je umro, mlad. Da dođem, davali smo green card, zeleni karton. Nudili mi šta god hoće. Šta je njih interesovalo? Arkan i Dafin? Nije ni Arkan i Dafina, nego Sloba Milošević. Da se protiv njega borim. Što ja da se borim protiv Slobe?
šta meni sloba smeta. Ja imam svoj život da radim. Ti si te diplome zahvalnice deli u Americi. Arkanove. Jes. On je imao čovjek... Podigli nam. On je čovjek imao poverenje u mene, čak i meni dao. Ja se nasmejao. Dao je... Ona nije htjela da primi, kaže, ne treba mi. Milena Filipović, to je supruga od Momčila Filipovića Moše, što ima kontrobanku, Lenex, Mobox, tamo da je Jovan Tomović bio kapo, da je napravio imperiju. I on ga je Slobodan otero. Jovana Tomovića našeg. Čovjek koji je formirao Pik Takovo, koji bi držao centra kopa. Nije formirao on Pik Takovo, napravio imperiju, svetsku kuću. Da. I... I on je smenio što ga je smenio Slobodan Milošević. Sad. On je rođen 9. juna 1932. godine. Ima 85 godina. Sad da ga dovedu u vladu. Da ga dovedu. Da radi dva sata. Da preokrene. Zašto ti pomenuo? I Moša je dobio tu nagradu. I Moša je... Ko je dobio tu nagradu sve? Ovaj tu zahvala. Ova žena dobila Milana Filipović, volela Arkana do Boga. Ona je 35. godište Milena, nisam u kontaktu sa njom, ona je dala neki ogroman novac. Ogroman novac. Niko to nije tako. Ja sam nju zastupao u nekim predmetima i ona je vidjela, kaže, hoću da im dam novac. I žena je te pare dala. I još su mnogi ljudi dali pare. Ja sam prvi put kad sam išao to u Ameriku, doneo $400,000. Trebao sam da donesem dva. Ali na nekom sastanku ustane neki čovjek. Šta taj Jarkan, ovo ono, on je Slobodanov čovjek. I ono narod, znaš, malo se skomešlja. Ja kažem, nemam problem. Ja sam donao $400,000 i dao Željku. Kako si upoznao Željka Ražnjatović Jarkan? Željka Ražnjatović Jarkana sam upoznao kako je pošao u borbu. Oni su osnovani gardu. 11. oktobra 1991. godine. Znao sam kao vođu navijača, čuo sam o tom. Ali nisam čovjeka znao. Onda sam otišao sa Dafinom i sa Jovanom Tomovićem, kod njih u Erdut. I kad sam video Kosu, da brane srpsku zemlju i srpsku nejaču, ja sam tu prišao da im pomognem. I pomogao sam. Mi smo se okumili. On je mene zvao za kuma. Krstio sam mu Čerkicu iz prvog braka sa Natalijom, Mašu, jer on meni kaže za Mašu, jedina ona od dece ostavlja sve igračke i trče mi u susret. Pa rekao, je li to sad ja? E, kaže, ti si mi vrlo dragi mio. I onda smo počeli da se družimo. Sa njim je bilo meni mnogo dobro i mnogo mi nedostaje. I on i Legija. Šta si sve s Arkanom doživljao? Sa njim je bila jedna scena neverovatna. Ajde, malo će je, nije neprijatno, ali pričat ćemo. Zove on mene na pičer. Javi mi se, ja u Beogradu, javljam se. Dođi u Erdut. Rekao, za tebe da hoćeš. Ja u Erdut, kad ispred kapije čeka me neki naš gardista, mali naoruž. Kaže, nije komadan, tu dole je kod Lukijana. U crkvi. Ja dole u crkvu. Kadafina tamo, Stojan Ovaković Cope, Željko Ražnjatović i Lukijan. A Željko mi je rekao, ponesi i ličnu kartu usput. Pa rekao, imam i ličnu kartu i pasoš, treba li da ponesem i pečat? Mislim da ću nešto tamo da radim. A oni me spremali da se venčam sa Dafinom, a ja nemam pojma. Možda su bili neki interesi, možda je bila neka para u pitanju. Neću u to dolazim. Gdje ja da se ženim? Ja još vetar teram kapom. Meni to nije padalo na pamet. Ona mi ništa nije rekla, nego ovi dvojica da potpišu. Željko meni da kumuje, a Cope da kumuje njoj. Lukijan da nas venča, vladika. Ja sad onakav kakav se kao bi dao Bog, ne budem ono što nisam, nego ono što jesam, malo ludaja. Vidim strahovita puna vangla krofni. I Željko i ja pređemo na te krofne. I od venčanja ne bi ništa. I ja izlazim na vrata i zahvaljujem se ovoj gospodju. Rekao, gospodju, prešao bi 1000 kilometara, a ne samo ovi 200, što se Željko i ja smazali one krofne. Drugi... Čija je ideja da tebe venčaju sa Dafinom? Dafinom.
Fina je bila posesivna, ona je dobar čovjek i posle ćemo o njoj. Mislim, ona, kako bankarstvo. Ona se uplašila kad su počeli redovi, kad su ogromne pare došle. Nema gde da i plasira da bi vratila kamat. Nikad nisam saznao čija je ideja da otvori banku. Nije mi rekla, a bio sam u situaciji. Ko joj je rekao? Ne znam. Nije mi rekla. Zamislite, imate 3,5 milijarde maraka u sefu. Svakog mjeseca 10% kamate 350 miliona eur. Odakle pare? Nema. I ona se uplašila. Nije znala šta da radi. Ja sam ponudio Jovanu i Moši i mi smo trebali 50 miliona maraka da uvezem. Benzin bio 5 maraka, liter, u to vreme. Međutim, lepa Jovanova, mene nije volela. Jer ja sam upoznao Jovana sa nekom Nadom Mravović, prelepa devojka. I on se napije i kaže, lepi da sam ga ja upoznao. Ko što jes. Ja sam tad izgubio. I lepa nije dala da uradimo taj posao. Drugi posao, pre sankcija smo otišli u Beč. U Beču smo trebali da uvezemo ogromnu naftu sa ovim šeicima. I sad, ti službe kod Afine, voleli su to da se rasipaju, da nađu neki hotel da je 4700 dolara prenoćište. A kod mene pare u kešu, kod mene u torbi. Mi uđemo tamo, vidim šta je. S jedne strane oni parfemi, vamo sva pića, vamo torte, kolači, skozna koji država. Možeš da se poslužiš, ono stvarno jeste za šejke, ali nije za mene. Ja vidim, hoću da crknem da dam 5000 dolara za jednu sobu, a tri treba je. Ja siđem dole, oni odoše u šoping, to njeno društvo, ja sam. Na ulici sretnem nekog dečka koji igra za jedinstvo i sparaći na futbol. Mi ih razbili, neki mali Cike Đorđević, ja 3-0, i on mene zove po imenu. Šta radiš ako tu? Kaže, ovdje sam šef recepcije ovog hotela, ono 100-200 metara od tog hotela. Kake su ti sobe? Kaže, ajde vidiš. Ja tamo, sobe san snova. Pošte, kaže, koliko vam treba? Rekao, treba nam 3. Kaže, 600 maraka, ali ću reći gazdi 500 maraka, ima vas troje. 3 sobe. Ja to uzmem i kažem o njima. Na fino me malo pogleda ovako, a ovi neće da čuju. Gospodo. Hoće od 4000 noći. Hoću da se javim tamo, ajde bre, gdje se idite. I kad sam bio na Kipru sa njom, pa došli neki skorojući. Ja izvedem i platim 14.300 dolara večeru. Htio sam da se ubije. Naručuju neka vino, neki klijenci, biznismeni, skorojući. Čije deda možda jeo kao moj, beli luk i pio vruću rakiju, nosio košulju, nikad nije imao grip. Nisam razvoleo. Naručuju neka vina, 700.000 dolara flaša. Jel to gledam? I kažem da fini ovo sad. I nikad. Skromno i kraj. To je tako bilo. Kad sam otišao kod Afine, nisu joj dali veliko ovlašćenje, odnosno potpisao je Dušan Vlatković, sjajan jedan čovjek. Međutim, moj drugar u sudu drži ovlašćenje to da mogu da transferišu novac. 3 mjeseca ga drži, a njima treba svaki dan da bi mogli da rade. Ja zovnem tog mog druga. Prvo me zovne Čika Sloba Stanojević, zamjenik guvernera Narodne banke Jugoslavije, inače otac od ovog Dušana Stanojevića, ginekologa mog školskog druga. Kaže, da je onaj Sveto? Ja kaže, tu je negdje. Zovni ga. I zove me Čika Sloba, ja ovaj Sveto, možeš nešto da uradiš? Ja okrenem i zovnem tog mog drugara, Pekija. Bili u vojci zajedno. Rekao, Pekija, imaš li to rešenje? A kaže, imam dolaze, kaže, advokati otvaraju nogom vrata. Fenkare, nalickani, ne daju ni jednu čokoladu, a kamo li flašu viskija. Ja kažem, rekao, dobit ću puno, ove će dođi da se vidimo. I mi sednemo u London. I on donese rešenje, ja dostavnicu, ja njemu puno, ove će potpišem i to završim za 2 sata. Bord banke je u 5 sati. Do 5 sati ja treba da donesem. A pera jedna tura, 10 ćevapa. Rekao, Pekio, ćeš još... Pojedemo tu i ja pijem pivo i jedem onaj luk. Osjećaš se, pijem. Ja uvatim taksi, odem tamo.
ono board banke, hoću da uđem, ono, na vrata, zujem, ono, pregleda me njih. Ja pijan, vidio i da sam pijan. Jedva uđem jedan od ta vrata, pa na druga vrata, pa kod, na treća vrata kod sekretarica. Jedva ona izađe. Ja kažem, gospođo, evo vam ovo rješenje. Ona uzela, skoči, sva srećna. I kaže, sedite ovdje, hoćete nešto popiti, trkoću, u Genex apartmanima, ono, svetski opremljeno. Hoću, šta ćete, ako vruću rakiju? Pa kaže, nema vruću rakiju, ako daj šta daš, ako može jedna dupla kafa. Ja sedim tu. Među vremenom dolazi neki dečko, Nikola iz obezbeđenja, jedini normalan tamo, iz tog obezbeđenja. Bambino mu je nadimak. I donosi mi u novostima nešto. A ona sedi tu i on stoji tu, čovjek donosi. Ja udarim prstom. Otvorim ono sve bradonje. Šta je ovo, gospodin? 1.000.000 maraka. Ja se naljutim. Gospodin, ja sam od Lukčika Slobe Stanovića uradio. Sklonte ovo. Ne pada mi na pamet. Ja seljač iz Milanovca. Šta ja sad da tražim nešto? Nije mi palo na pamet. Ona meni kaže da su joj tražili advokati. 2, 2.5, čak jedan je tražio i 5.000.000 maraka. I ona je davala te pare kako kome. Ja se sa njom toliko svađao. Pare uzimo SPO. Pare uzimo Šešin, radikali. Pare uzimo Čović. Pare uzimo Dragoljubu Mićunović. Zoran Đinđić. Ma sve stranaka. Ja sam se sa njom svađao, ona me sve sklanjala. Na FIMA izražava sve stranke. Sve. Ili su oni dolazili, ili su dolazili emisari. Vidio sam onog Jovića što je bio ministar, uzeo neko račun. Je li Milošević dozvolio da ona deli pare i opoziciji i vlasti? Nije se tu Slobodan pitao. Ja mislim da nije. Možda nešto preko Bore Atanackovića, zato što je on bio tamo je guverner Narodne banke Srbije, ali nije Slobodan tu učestvovao u tome. Ne mogu da kažem. Ne mogu. Ko je? Jedino nije dolazio Vojislav Koštunica, koji me najviše razočara, naš zemljak. Dva put sam glasao za njega. Jer ko sad će ove da pohapsi, da krene, jer je častan čovjek. Ko će sad da bude? On je umereni nacionalista, vrlo pametan čovjek. Sa njim sam bio zajedno, na Slavi smo bili kod Ace Tomića, u Svetom Jovanu, 2004. godine. Teo sam ga pitam, ali to je bio i Gradimir Nanović, i Rade Bulatović, i ovaj Popović. Niti je bilo mesto, niti vreme. I nisam ga ni pitao. On me... Čija je ideja da se stvori Dafimen banka, piramidalna štednja? Ljudi su tada izgubili poverenje u državne banke, uzeta im je devizna štednja, nisu mogli da dignu svoje pare. I onda ideja privatne banke, takva kamata da se izvede nova pljačka naroda, da se finansira rat. Ne bih možda ulazio u tu temu, ali ću reći onako kako ja nešto mislim. Mi smo 79. 80. godine preko Jugo Importa, SDP-a, gradili Sadamu Huseinu, ozelenjavali mu površine i uradili poslove za Sadama. Ogromne. Bunkere, ogromne. Palate. Ogromne. Mi smo godišnje uzimali 3 milijarde dolara od Sadama Huseina. Znam to sigurno, jer sam bio u Ljubljani na sastancima, bio sam u Iraku, bio sam dete i to mi interesovalo. Imao sam 30 godina. Mi smo od Sadama Huseina dobijali 1.5 milijardu dolara u kešu i 1.5 milijardu dolara u nafti. Naši ljudi su bili komaravi, građevinci. Kad mu je dobar smeštaj i dobar hrana, a usto im dobra plata, 500-600 dolara, posle su došli Kinezi i radili za 50 dolara mjesečno u Iraku. Ti su naši ljudi preko banaka izgubili taj novac, nažalost. Neki nisu, većina jesu. I onda je počelo to nepoverenje u državne banke. Moguće da čak i otud potiče, jer je ogroman broj ljudi izgubio novac u državnim bankama. A ovo se pojavilo kako se pojavilo. I Jezda, i Dafina, i tako dalje. A ja sam bio razgovarao sa okružnim tužiocem, odveo me Arkan, Miodragom Mikijem Mušićem, i kazao mu, Miki, ima li ovdje dela? Pre propadanja banaka. A on meni čovjek kaže,
Ako je neko nekom stavio prst na čelo pa ga natjelo da potpiše ugovor, onda je to delo. Ali ako njihova igra na lutriju, igra na kocku, to je njihovo pravo. I on mi je čovjek rekao da tu nema dela. Mikit Mušić, koji je umro preskoro, on je ozbiljan tužilac i sjajan čovjek, sjajan kolega. Treća moja rak rana što se tiče pravosuđa, znam da će da se naljuti na mene, ali nek se naljuti. On to ne da, on to ne voli. Čovjek koji mi je mnogo drag, mnogo veliki Srbin, Dalojica Ćosić kaže za njega, on je od 99 Srba veći Srbin, je Mihalj Kertész. Čovjek koji, svi trojica, i Grujević, i Radić, i Kertész, nemaju žute banke. Oni su švorceri, bez para, bez novca. Kertész treba da ide navodno u zatvor, bori se, bolestan je, ima ogroman šećer. On kaže, sve to nikad u životu ništa nisam uzeo. Nikad. Samo sam davao. Nadam se da će ima tih rešenja da mu predsjednik sadašnji Vučić pomogne u tom. Molit ću, a tebe i Mariću kažem da mi dve stvari učiniš u životu. Ja sam bio kod Vučića 2009. godine, u maju i junu. Njegova sekretarica Jelena me zvala, a moja veza je bio Miroslav Vuković Čele, Vojvoda. Onaj što je skočio 1994. 5. godine i spasao život Šešelju. Umro je. Čačanin je inače. On mi je dao vezu. Mene je Vučić sjajno primio. Fantastično. Ja sam njemu rekao šta će biti o problemu sa pravosuđem. Gde će verovatno najbolji ljudi da budu oterani. On je to prihvatio, ali nije mogao da pomogne. Recimo, Dragomir Milojević, sadašnji predsjednik Vrhovnog kasacionog suda. Ne znam se da li je bolji čovjek ili je veći znalac. Fantastičan. Možda posle Evalda Grubera najbolji krivičar porat. Možda. Od Jurega. I on meni da neke papire. Patrick Robinson, imam ih tu. Šalje pismo Dragomiru Milojeviću, jer navodno u obrazloženju stoji da je neprimernim ponašanjem pijan vređao predsjednika Haškog suda Patrika Robinsona. A oni bili na brodu, čovjek došao, šetali. Meni Gagac kaže, sve te je sada u nekom uglu, ne znam, jezik. Kaže, lepa riba, lepo belo vino. Ja sedeo pijuckog, na početku sam se pozdravio, na kraju sam se pozdravio. Patrik Robinson mu odgovara i kaže, možda je sad to deplasirana priča, on se Bogu hvala vratio tamo gde mu je mesto i gde mu pripada. Napiše mu pismu, kaže, ne, kaže da ste mi nešto ružno rekli, nego mi je bilo jako simpatično i drago. Jako mi je drago bilo. Ugostili ste me, nemam... Kaže, isto sam to napisao i sudiji Novići Peković. Novića Peković je jedan sposoban sudija. Dugo predsjednik veća bio u Vrhovnom sudu. Znalac. A još gora sudbina je prema Zoranu Tataloviću. Ne, a šta je bio sa Milovićem? Evo ti na engleskom, evo ti u prevodu. Primio sam vaše pismo od 21. oktobra 2010. u kome me obaveštavate odluci Visokog savjeta sudstva da niste izabrani za sudiju Vrhovnog suda, kao i predloženi deo iz obrazloženja odluke. Ja jedino mogu da ponovim ono što sam odgovorio i vašem kolegi, gospodinu Petkoviću, u julu ove godine. Ja se ne sećam nikakvog vašeg postupka koji je bio neprimeren i uznemiravajući za mene. Šta više, moja poseta Beogradu mi je ostala u sećanju kao poseta u kojoj sam veoma uživao. Primljen sam sa izuzetnom dobrodošlicom i tretiran sa besprekornom ljubaznošću. Zbog toga želim da vas uverim da nema potrebe da mi se izvinjavate. Sudija Milović je tobože napravio neki incident. Kakav incident? Prema presjeku o Hašku. Patriku Robinsu. Šta je napravio? Nije ništa dobro. Ako si ti napravio i ja... On je zbog toga nije reizabran. Evo ti odu pozadnje. Čitaj. Odluka. Dragomir Milović,
koji nije izabran za sudiju u skladu sa zakonom o sudijama, prestala je sudijska dužnost 31.12.2009. godine. Neprimjereno i nedolično ponašanje pod dejstvom alkohola zajedno sa kolegom, također sudijom Vrhovnog suda, kada je bio u posjeti Beogradu predsjednik Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju Patrick Robinson, istog je uznemiravao neprimjerenim postupcima i komentarima, što je prisutnima na skupu bilo neprijatno, i većina se postidela ovakvih postupaka tada sudije Vrhovnog suda Srbije. I on je zbog toga dobio pedalo. A sad je opet u sad je došao tamo gdje treba. I gdje mu pripada. I kamo sreće da ima 50 ili 100 tih Dragomira Milojevića. Ne zna se da li je bolji čovjek ili više zna pravo. Međutim, čudne neke odluke, ja vidim da se jede, ja nemam sa njim kontakt više. A mislite odluku u kojoj Nenad Čanak, nemam ništa protiv tog čovjeka, udari čovjeka, a ovaj čovjek kao da je pao iz aviona bez padobrana, rascepi mu glavu. Ne samo da je nasilničko ponašanje, možda i pokušaj ubistva, možda bi ga ja kvalifikovao, ja bi prema svima njima, ne prema Nenadu, nego svim tim javnim ličnostima koji se tako ponašaju, najstrožije kaznije. Jer su oni uzor, mladi ljudi gledaju u njih. Mladi ljudi gledaju u njih. To bi oslobađajuć u presudu. U Arkanu, ajde još one anegdote nekoliko koje si imao. Pa je ova druga anegdota. On mene zove, komadant, kum moj. Dođi, kaže, u Mažestik nešto. Ja odem. Letnje vreme, neka vrućina, popodne, ono sunce greje s ove strane, pa smo u Ladovinu. Nešto pričamo. Imam nešto, imam ja 4 priče njegove koje sam zakopao. Neću ih nikada reći. A Gvozden Otašević, moj vrhunski prijatelj, zna gdje je to zapisano i gdje će da nađe. Zakopao sam sanduk jedan u kome ima bazuka, kalašnjikov, kratež, pumparica, jedan revolver i jedan pištolj. I tu imaju neki papiri koje bi neke ljude pokostili, ali neću da ih diram. Ali vidjet ćemo. Ako budu nešto navaljivali, ja sam to rekao, posle moje smrti neka otvore. Možda ja više nisam neinteresanta. Neću deci mojoj da nanosim problem. Ali neka se zna. Sedimo u Mažestiku. Ona sedi neki čovjek i fiksira Željku. Vamo pokojni Vule Gojak i pokojni Rade Rakonjac. Stoje između nas i čuvaju Željku. A sedi taj čovjek i gleda mi, Željko lako, šta je kaže, šta gledaš? Čovjek lako drhti. A kaže, jeste vi Arkan? Kaže, jesu. Šta hoćeš? A šta, imam jedan problem. A on pekar iz Kruševca. Dotero kombi, neko brašno, pa posle toga otišao u neku skitnju sa nekom ženskom. Nema kombija. I on, šta, kako? I Željko sedi, zove, nisu bili mobilni, nego na pager, koga je zvao. Nekog od tih koji su automafiju, valjda neku centralu. Da doterate kombi pred štabom za sat vremena. I doteraju kombi. Željko i ja još se nimao, jako on još se sedi. Ona ide s kombijom. Mučenik našao neke pare. Imao. 5000 maraka. Željko ga otera. Idi čuvaj i mesi taj hleb. Posle 7 dana on se razadu. U Erdut dođu 2 šlepera brašna. A nikomu nije traži. U uvodniku u politici od 27. juna prošle godine. Ja mislim da je on solidan novinar, ali to se pokazao kao ili kao nedobronameran ili nije znao. Mladen Kremenović. Dopisnik iz Banja Luke. On napiše i kaže, imam to tu. Dok oni imaju tamo Nasera Orića, mi imamo Arkana. Napiše čovjek uvodno. A mene to zaboli i ne bude mi pravo. Ja uzmem i napišem u politici. I napišem jedan članak. 7. jula. 95. Postano sramne predaje nagrada košarkašima u Grčkoj.
kad su prvo dali Hrvatima nagradu, a mi bili prvaci Evrope. Jovore, braća, stric, Amidža, Željku, braća, pravi tamo neki prijem, zove Željka Ražnjetovića i nas, proslava neka, ne znam šta. Tamo Margit Savović, Mihajl Kerte su već stigli, a mi kad snima zbog sljedećeg. Ispred tog novog tenja, starog tenja, puca poglede jedan kilometar i pol. S desne strane groblje. Željko Gazi, ono mi je bio fenomenalan u odražbu. Iza mene sedi mali ovaj Toni Montano, Željko i ja. I idemo na tu proslavu. Toni je, smo poveli da peva. Trči neka žena od ozvu, stade na sred puta, Željko na kočnicu, stajemo. Željko izađe iz džipa, ove druge ostale žene, njih 30-40 u dubokoj crnini. Dođoše, ljube Željka, ljube mene, od glave do cipela dole, do čizama. Ja pitam ovu jednu ženu, tu najstariju, jer ko majka, otkud ovo ovako, šta ovo znaš? Joj, sine moj, spaso mi drugog sina. Ubijen mi je suprug i sin. Ovog mi je Željko otišao izvuko iz obruša i doveo kući. To nema cene. I sad taj Mladen Krmenović piše tako nešto. Što nema veze. A isto tako ti tvrdi, Mariću, da je zahvaljujući Željku Ražnjatoviću Banja Luka bila srpska i ostala srpska. Jer se on vratio da je brani. A neki pukovnik Blagojević koji je dobio batine. Željko. Da je Željko i Samaro pukovnika Mladića? Just. Mladić ga nije voleo nikad, Željka. A meni Željko Ražnjatović kaže. On je, kaže, samo pucao na svadbama za Ratka. Ja Željku veru. I sad ovo najcrnje. To će da stane uvijek. Ja se smrti ne plašim. Tacit u analima kaže, smrt treba prezirati. Simon Critchley je napisao jednu fantastičnu knjigu mrtvih filozofa. Ja sam plašim bolesti, neka ti ne doda neku čašu vode. Ne plašim se nikom. Zove neko Željka. Mogu da pretpostavim ko, ali mi nije rekao, nisam hteo da pita. I kaže, ajde da ideš ti i tvoja ekipa u Srebrnicu da tamo ubiješ neke. A Željko kaže, jesu ti ljudi vezani? Kaže, jesu. A jesu u logoru? Kaže, jesu. Onda kaže, idi ti i ubij. Ja vezanog ne ubijam. Ja znam da Željko treba da ode, gard. U to sam sigurno da sam bio tu. Ali ga nisam pitao ko. Što manje znaš, bolje ti. Ja sam živ. Zbog svega što sam ćutao. Ja sad prvi put u ovoj emisiji kažem nešto. A imam još toga mnogo da kažem. Ako bude zatrebalo. Ako me budu dirali. Šta je u tom tajnom kovčegu što je zakopan? Tamo imaju priznanicu od nekih ljudi koji su još aktualni, koji su uzimali po pola miliona, milion, dva, pet, od ove nesretnice par, nikad nisu vratili. Kad je umrla početkom septembra, očekivao sam barem nekog od njih da dođu da je udostoje, da je se poklone senima. Jer ona je dobar čovjek, a brljiva i ništa ne zna. Srpska posla. Niko nije došao. I imam nekih ugovora u kojim sam ja malo razumio situaciju. Željko nije bio tu. Ja potpišem neki ugovor sa Makedoncima da ih obučava legija. Za komandanta potpišem taj ugovor. I imam poternicu u Makedoniji zbog toga. A samo što sam potpisao ugovor. I imam poternicu u Hrvatskoj ili Rade Leskovac. Uzeo papire i predao tamo da bi se on otkupio Hrvatskoj. Kako je moguće da glavni Šešeljev vojvoda Rade Leskovac se vrati u Osijek, da mu vrate sve kafiće, da mu vrate sve što je imao i da mu daju ono što nije imao pre rata? Nemoj da mi se zameriš. Ne bi o tom liku ništa pričao. Želim mu svaku sreću koji sebi. Svako svoj krst i pečat nosi. Neka. Neka. Neću o njemu. Neću. Recimo Božidar Vučurević. Čovjek
kamiondžija koji je postao gradonačelnik Trebinja i koji je pretio da će da sruši Dubrovnik, da bi napravio bolje, stariji i lepši. I lepši, baš tako. I zbog toga padne i Jadranka Kolesarova, srpska podstanarka, zove Tadića i oni ga hapse 5. aprila 2011. godine. U Šapcu. I hoće da ga za bombardovanje, ili kako kažu Hrvati, granatiranje Dubrovnika, osuđeni su Jokić i Strugar. Dobili ljudi po 7-8 godina apsa, izdržali aps i otišli kući. Oni su to učinili, priznali i tako dalje. A ovaj, tu tvoju priču, sagradit će on lepši, bolji i stariji Dubrovnik nego što ima. Odem ja i zamolim nekog malog koji je branio Župljanina i Pavkovića. Neki divan dečko, advokat, Aleksandar Aleksić, Aca. I kažem, rekao, Acika, sine, pošalji mi iz tribunala te presude. Zato je. I on dečko plati 700 evra. Nisam mu te pare platio. Nisam imao. Nemam ni sad. Pošalji mi. Ja te obe presude tokom pretresa kod Milana Dilparića, razumnog jednog čoveka, sudiju par excellence, stavim mu na sto. Ako sudija, ovdje su ljudi osuđeni, neki drugi. Šta ovaj Vučurević ima ovdje? Nema ništa. Može sve to. Puste ga na slobodu i pusti ga u Beograd. Tamo dođe Svetozar Vujačić, moj kolega, koji su među vremenu kao šalje ga stranka, a ne šalje ga Radoman Božović, šalje ga crkva, a ne šalje ga. Ja ga pitam, Bože, da Vučurević. Ja nisam teo da odem da to se snima. Čujemo se mi telefonom i tako dalje. I samo ja jednog trenutka vidim dole u Trebinju Vučurević uhvatio papire, ide u sud, a tamo nešto dokazao. Nikoga nije zvao u tom sudu, niti im pada na pamet. Ja ga zovem na telefon, rekao, Božu, otkud vi u Trebinju, treba ste u Beogradu, da smo dali sudi reč. Kako ste pobegli? A on meni ni 5, ni 10, špislov prepametan. Kaže, ja nisam pobegao. Ja sam se samo vratio. Šta si hteo u Erdutu? U Erdutu je ostalo da finino. Mi smo to kupili, odnosno ja sam dao 3 miliona dolara, da sam zaradio neke pare. Kupili smo Dafimen centar, tamo ima 2000 kvadrata poslovnog prostora i ne evropska, nego svetska pumpa. To su uzeli ovi Tuđmanovi, to je vlasništvo Dafinino i moje. Uloženo. Tamo smo kontaktirali i bili sa Goranom Hadžićem. On je čovjek i bio vrlo zahvalan sa svim njihovim predsjednicima, jer je Dafina tamo dala otprilike 30-40 miliona maraka para. Da. I on je napisao u pismu da se zahvaljuje i zahvaljujući vama ostajemo biološki, ostajemo da živimo i tako dalje. E, to su te pare koje su bile tu. A povrh svega što sam htio da ti kažem, zbog Dafine, imam ovdje jedno pismo koje je poslao Patrijarh Pavle. Ispričaj to pismo. Sad se ta priča drugačije odvija. Čovjek koji piše pre mjesec po dana, dva u Kuriru, Kostadin Pušara koji je radio u banci, bio je tamo. Priča neke gluposti. Kao Dafina je dala 50 miliona maraka za Hrvatima da se oni naoružavaju, što nema veze sa zdravim razumom. Nikakve veze. Navodno, Dafina je dala generalu Zagorcu da kupuje oružje u Beču. Nikad. Nikad. Otkud onda ta priča? Priča čovjek da bi se našao negdje u nekoj priči. Da nije mrtav. Da negdje se nešto dešava. Priča je gluposti. Klasična glupost. Ali svako ima pravo da bude i glup i da priča gluposti. To nećemo da mu usporavamo. Navodno, od Afininih para i od hrvatskih para je nastala Hypo banka koja je zagospodarila ruševinama Jugoslavije i otvorila svoje banke po svim zemljama kad je rat završen. Umrla u najvećoj bedi, ostavljena od svih. To nema nikakve... Evo, kaže, na računima Afininog muža ostalo je 13 milijardi dolara. 13,5. 13,5. To je Dafina rekao u istrazi. To nema. Nije u nikakve veze. To je u novinama izlazilo stalno. Evo sad ću da vam pričam. Odakle pričam? Sad ću da vam pričam gdje imaju pare i gdje su bile pare. Taj mali
Darko Šarić. Sjajan dečko. Dobro. Je organizovao sastanak gdje je doveo jednog brokera iz Engleske, Crnca, gdje su došli iz tajne policije Hrvatske, gdje je bio Slobodan Markulin, Peđa Milosavljević, ispred srpske strane, bili smo Dafina i ja. Ima 389 miliona evra na nekim šiframa, na tajnim računima. Da li je to Dragan nešto radio, ne znam, ili ovi Izraelci, Davidu daj Izrael Kelman, ne znam. Ali znam da taj novac ima. Mi smo organizovali sastanak na Paliću, kad sam upoznao Darka Šarića, nisam obratio pažnju na dečka, jer mlad čovjek, ja ne znam ko. Tek sam ga posle video 2009. godine na Poternici. Vidim da mi čovjek poznat. I ja sam taj sastanak minirao, jer su oni tražili pola od tog novca. Ja im kažem, 10% vam je dovoljno, 40 miliona evra, to su to male pare. Oni su se naljutili, ja nisam hteo da ostanem na večeri, ja sam se vratio sam, Dafina je ostala. I tad sam ja zahladio odnose sa Dafinom od jula 2006. Otišao sam, zadnji put sam je video 27. augusta 2008. Posle 7 dana je umrla. Mene je zamenio i Aleksandra Đorđevića, ovog malog Saše, što je bio u BIA, i mojeg brata Miša Ognjanović, Dragoslav, moj dobar kolega i drugar, pita me, ja kažem, ne zameram ti ništa, ti zameram, hoću tebe i idi. Darko Šarić se meni nije javio da bi mi nešto on, dečko, pretio. Ali su mi se javili iz tajne službe. Nije to bila pretnja, ali bilo vrlo neprijetan razgovor. Rekao, znate šta ja više... Šta su rekao? Radite da traže pare. Traže da njihove se uslovi ispoštuju. Ja kažem, da fini, uzmi te pare, dođi vamo da vratimo šta imaš, da vratiš i kome. Ako imaš, a imaš. Ne pada mi na pamet da bi ja dao 200 miliona eura nekom za ništa. Nije za ništa, dobro. Ali ja to nisam saglasan sa tim. Ja sam tad prekinuo kontakte. Međutim, Darka Šarića vidim na toj slici Poternici. Među vremenu, hapse ih. Hapse čitavu grupu. U toj grupi 40-50 ljudi, manje više niko nije iz Srbije. Ili manje. Tako. Moja čerka me moli da posle 2 godine uđem u predmet. Jer je moli Željko Vujanović, to je brat od Ujaka, majka Darkova Ivanka i Mirko su rođeni brat i sestra. Ja kažem, čero, neću da ulazim u te predmete, već su tu ljudi, 2 godine kasnije, rečeno je tu, nemam ja šta da se tu pojavljam. Međutim, kako je moja čerka i Željko vole pse, on ima odgajivačnicu, Željko Vujanović, brat Darkov. On iz Kragujevca, on imao neki kazinu. Tako je. E ja uđem. Tamo sjajni advokati brana Željko Vujanovića, Sejac Paković, vrh, nema dalje, najbolji advokat. Neki mali Janković iz Kragujevca, čudo, koliko zna. Slobodan Ružić, Minić, neki mali, odličan dečko, odličan advokat. I na kraju ja uđem umjesto Žike Lekića, mog velikog prijatelja, ne mogu da se iskajem. 2 godine sam bio u tom predmetu, 2 godine reč nisam progovorio. Sve kad hoću nešto da kažem, Željko Vujanović, joj, nemojte to, molim vas sutra. 2 godine sam ćutao, ne mogu da se iskajem što sam bio u tom predmetu. A moja suština... A zašto ti ne da da kažem? A ja sam hteo da kažem. Alo, što je Milan Vujin rekao i u pismenoj i usmenoj reči. Delo 15-20 hiljada kilometara od Srbije. 1 gram droge, ako je bila, nema u Srbiji. Ovi ljudi u tranzitu kroz Srbiju. Ali Merlin Warwick, ambasada, ima da se sudi u Beogradu. A zašto sudiš Šarićima? Da, pored toga, što hoće da nas preglase za genocid, hoće da nas proglase i za Escobara i Kolumbiju. Ja sam hteo to da kažem, nisam uspeo. Ili bi me ubili, ili bi me uhapsili, ili bi me sudio istero napolje, a možda bi ih oslobodili. Možda. A zašto uopšte sude Šarićima u Beogradu? To je pitao i Koštunica Borisa Tadića, koji je bio za to.
Kaže, su oni napravili neko krivično delo u Srbiji? Ovaj kaže, nisu. Pa ako su nešto krivi Amerikanci, neke i Amerikanci vataju i sud. Pa baš tako. E, treba da pitamo ambasadu Amerike da nam odlazi. Međutim, ima tu jedna druga stvar. Taj sud se financira od američke ambasade. Jer kaže, Scott ili Scott, kako se zove, jao, mi smo uložili 4 milijarde u Srbiji. A Lazanski, sjajan. Pa kaže, kakvi 4 milijarde? Vi ste nama naneli štetu 40 milijardi materinu. Lazanski kaže. A ja kažem Lazanskom, koga jako poštojem i mislim da je fantastičan. Nije Miroslave 40, nego 400 milijardi su nam naneli materijalnu štetu. I 1000 milijardi su nam naneli duhovnog i duševnog bola. Majka ne može da prežali dete. Nema cene. Sve to. Šta je? Suština nije trebalo da se sudi u Srbiji. Trebalo je pustiti ljude na slobodu. Kao i što sad kažu. Pa šta budu? Šta ja mogu? Šta vi sudite njima tu? Ja nisam neki advokat. Ne. Ali sam bio tačan odgovor. Imao sam hrabrosti kad niko nije imao da nešto kaže. Recimo, na sastanku 92. u Erdutu, Željko Ražnetović legije stoje i onda ustaju tamo neki koji... Željko je voleo poltrone. Čini mi se. Ja sam je vam u ćošku kao pukovnik Srpske dobrovoljačke ustane i kaže, nije to tako. Ovi u Novom Sadu, profesori, kažu za nama da ratujemo sa čarapićom na glavi, da pljačkamo. Ovi u Kragujevcu to, u Kruševcu to. Najpre muk, tajac. Ali kažem, e, sve to budalo jedno. Sad ćeš da plutaš ovde niz Dunaj. Samo Željko, Legija, isto Željko, dođe, poljubi me. Ja sam tad prošao. Ili ću živeti, ili ću umreti. Ali ne mogu da ne budem ono što nisam, nego ono što jesam. To je tako i kraj. I sad, i danas tvrdi, te ljude treba pustiti na slobodu. Dogovoriti se sa tužilaštvom, koliko je ko dobio i koliko je u pritvoru, da odustanu, da traže pare, a da ih puste na slobodu. I treba da ih puste na slobodu. Jer Srbija s tim nema nikakve veze. Nikakve veze. Da li Koštunica rekao Tadiću, ja ne znam. Obojica Koštunica je vansedenski intelektualac. Kakav je to bio sastanak na Paliću? Otkud Dafina i Darko Šarić na istom mjestu? Ono nema veze. Samo je to Darko organizovao sve kao kompjuter. Ima dečko kompjuter u glavi. Video. Već je bio visperan. On ne zna Dafinu, ne zna mene. On zna tog brokera i vjerojatno zna ove iz Hrvatske. Ali sa Dafinom nikakve veze nema. Ja kad sam ga video, nisam znao ko je dečko. Nisam znao da je on car, kralj tu. Nisam ni obraćao pažnju na njega. U tom momentu. Pozdravili smo se. Ja sam njega tek posle video na televiziji. Kad ga jure. A je bilo nešto tu na tom, oko ti pare samo bilo? Bilo je. Bilo je, ja nisam dao to. Šta je bilo? Bilo je da se te pare izvuku, da se ti bankari tamo i Švajcarske i Luksemburga izvuku i da se oni debelo nagrade, da se izvuku te pare po šiframa, po tajnim nekim računima, đavo bi ga znao, da oni uzmu pola, da Dafini daju pola. Ja kažem Dafina, mnogo su to velike pare. Nisam saglasan sad. Međutim, juče kad sam bio u Požarevcu, u poseti Miodragu Stojanovića, slučajno vidim i ocu Amsterdama, Sretena Jocić, koji baci čovek uvo i priča neka. On meni kaže, a ja ne mogu da verujem, nije da ne želim da verujem, kaže mi da su te pare naplaćene. I on meni kaže, znaš, kaže, Slavko Mijović, ja sam bio sa njim, kaže, je Slavko tu, Mijović tu kao Dafinu, kao što jeste. Otkinuo je uvo ovde, Minđušo, i ja sam hteo napišem krivičnu prijavu protiv Slavka. I od sam standard mi to kaže. Ja u šoku. Opasan je taj tip, Jovac Amsterdam. Opas. I okej. On je meni u redu. Ja volim takve. Ja volim takve ljude. Volim. Ja nisam svetac. Niti pripadam tom delu, ali neke ljude, Milana Đorđevića, Bombonu, Željka Ražnjatovića, Legiju. Dobro, Legija je nešto drugo. Legija je ratnik. I nesretnik. Kako si upoznao Dafinu? Sa Dafinom je upoznao pokojničke Sloba Stanojević, zamjenik guvernera Narodne banke Jugoslavije.
On je bio tamo savjetnik, kratko je vrijeme bio, pa kad je video kako to neštima, on se čovjek povukao i preko ovog punomoća koje sam uzeo ovog rješenja, pa onda sutradan, kad sam to završio, zove na telefon 10 puta, ima krivično delo izdavanja čekova bez pokrića. Tako je da FINA ušla u bankarstvo. One rade u nekoj firmi, izdava čekove bez pokrića. Tako. I nju su ukapsili, sudili. I onda... tukli. I ko tukli je su... Tukli su je gore na Vračaru. Bio je, posto se izvinjavao, bio je načelnik neki Sinanović, Simonović ili tako nešto. Načelnik na Vračaru. Tukli su je zbog toga. Ona je dobila batinu. Dobila batinu. Ona sutradan me zove. Ja kažem, nema problema, imam neki predmet u 3. općinskom sudu i tako dalje. Ja uveče zovnem Sejada Spahovića, on tužilac u 3. sudu. Desi, sve to imaju neki advokati, kaže, predmet je kod pokojnog Milana Radovanovića, jednog od najboljih tužilaca, prvog tužioca u predmetu Zorana Đinđića. Kaže kod njega, znaš šta, Senko, Senko sam ga zvao, uzmi, rekao, ako ti nije problem, isfotokopiraj mi to od Milana predmet, ne sudski, nego od Milana. I Milan ima iste papire kao i sud. I on čovjek isfotokopira. Ja odem sa njim, kako on već bio stvarno visperan, visperni od mene, kaže, pa ovdje, kaže, nema ništa. Ja zovnem da FINA. I kažem, ovdje nema ništa. Nađemo se. A zašto je da FINA tačno bila optužena? Da izdava čekove... I koliko je para uzela? Ne, to sitnica. Sitnica, bagatelno nešto, ali sad je ona u javnosti, sad je slikaju, televizija, kamere, sad će biti problem da se to otkrije. Zašto je Edgar Hoover 30 godina bio šef FBI-a? Jer je sve predsjednike pre toga snimio. I kad dođe da ga smene, on kaže, alo, dečko, imam te, naš, Edgar Hoover je bio 30 godina šef FBI-a. Imao ih je. To je tako radila policija. I šta ti da FINA kaže? Da FINA je imala i završila na jedan vrlo težak način života. Ona je izgubila sina Živka, čerku Ljiljanu, supruga Dragana, ostala je ova čerkica Olivera, jedno dete, umrla je u najvećoj bedi i ostavljena. I ostane. Ja sam moj stan u Milanovcu prodao i prodao moje zlato, Rolex, 2004. godine i dao njoj da živi. Dao njoj da živi. Prodao sam moj stan. Jednostavno sam takav čovjek. Ja sam najveće pare, a u istoriji, Mariću, radio stečaj. Zbog tog stečaja Kosovske banke u Kosovskoj banci nema 4.700.000.000. Ja, Albanac, Šiptar, umrem. Ti, Albanac, Šiptar, uzmeš moju ličnu kartu. Ideš kod ovog snimatelja, u Kosovsku banku uzimaš 50.000 dolara, 100.000 dolara, 500.000 dolara. 5.000 tužbi sam ja dobio da tužim pojedinca. Eto, imam sve zavedeno, sve napisao. Ja sam u gepeku mojih kola. Ili je Narodna banka Jugoslavije odvojila novac za stečaj. Ko će da radi od advokata? Nogama smo gazili pare u gepeku. 2.106.000 maraka. Ja dođem iz Prištine, kad sam uzeo novac, i ostavim kolo. Stara neka starudija crnja ne može. Odem sutra dana suđenje u Beograd, ne zaključavam. Kolo ima 2.000.000 maraka. Vratim se, niko to nije pipao. A to je bio jedan nevjerovatan posao. Kako si ti ušao u taj posao? Pa opet sam ušao preko Dušana Stanovića, mojeg školskog druga, stečajni upravnik bio Čika Sloba Stanović, zamjenik guvernera Narodne banke Jugoslavije, odšao u penziju, on je mu rekao, ajde Slobodan, ti si častan čovjek, ti ćeš da budeš stečajni upravnik dole. I ja sam otišao preko njega. Da. Koliko ona imala para u vreme stečaja? Ivan Zidar, što je radio ovdje sad ovaj projekat za ovaj Đilasov most, jedan
srbomrzac, na sastanku 80. godine na grupaciji ističe kako mi mogu ja, bio je predsjednik fudbalskog kluba Olimpije, kaže kako mi možemo, kaže, da damo Kosovu milijardu dolara, Slovenija, navodno, ne znam, on kaže. Mogu, kaže, i ja da ukrade malo za Olimpiju, fudbalski klub, stotinak miliona da napravi. Pare su se slivale dole u Kosovu. Kako ti je dao posao? A viš koliko je ova tvoja soba? Ogromna. 5000 tužbi, platni naloga. Ja samo stavljam pečat i ispunjujem rubrike. I za iznos. Nema pameti, ne treba ti mozak. Treba ti administrativac. 5000 tužbi, to je ogroman broj. Ja zovem Mirka Mitrovića Kočijaša, jednog legendu srpsku, pravosuđe, fantastičan, koji je otišao u advokaturu. Rekao, Mirko, vidim da si bez para, ajde, rekao, uzmi za 100.000, imam maraka posao, samo stavi svoj pečat. A on meni kaže, Sveto, ne mogu, ja sam krivičar. Ne mogu, Sveto, nemoj da se ljutiš. Ja sam kod njega bio posilni. Otvarao sam mu vrata, trčao oko predmeta, davnih nekih godina, slušao ga. Šta on kaže? To je fantazija, koliko zna pravo on. Mirko Mitrović. Mislim da vrlo loše je prošao. Čekaj, kako ste vi, koliko ste vi naplatili para od Kosovske banke? Kroz te... 4-5 miliona maraka. To su bile pare koje si ti... Koje su voda donela, voda odnela. Jovan Tomović mi kaže, Sveto, znaš koje su tvoje pare? Ja slušam njega, ludaka, kaže, one koje si potrošio. Ja sam to sve potrošio. I sad sam bez para, da Bog. Sinoć sam pojeo papriku punjenu od pre 10 dana i preksinoć. Neko večer sam pojeo neku paštetu od 99 dinara. Ja sam srećan čovjek, ali sam i tužan. Tuga me nekad uhvati i tako. Sve smo to ulivadili. Ja sam kocko, igru kartu, s Jovanom, sa Kristivom Stevanovićem, bio je generalni sekretar Vaterpola Saveza Jugoslavije sa pokojnim predsjednikom Paunovićem. Mi smo osvanjavali. Mi počnemo u petak, završimo u nedelju. Koliko si najviše izgubio na kocki? Mnogo. Mnogo. Izgubio sam možda 1-2,5 miliona maraka, a zaradio sam 1,5 miliona. Milion. Možda sam 1,000,000. I dao sam muzici. Čekaj da imam prvo... Miška Lekića sam dobio onu zahvalnicu dole u Tri šešira. Tamo nisam izlazio. Od Ratka violiniste mog druga. Zovno je Kisnija Ferzulahva, Srbina iz Podujeva, kolegu, čijem sam sinu pomogao da ode prvo u Švedsku, pa da ode u Ameriku. Dete mi se javljalo, u to vreme sam mu napravio pasoš. I sad njemu kažem, ajmo, počinjemo sa roka mandoljina dole na Čardak. Kaže, sve to, ubit će me neko ovdje. Ne možete ubijeni niko ovdje, imam bombu, imam pištolj. A ovo moja kafana, rekao. Čekaj, ti si Roko Mandeljina naručio u sred rata? U sred rata. U Beogradu? U Beogradu. Roka Mandeljina, svira mi Ratko, ja ga učim. Violinista, čuveni. Jesi više izgubio na kocki ili jesi dao muzici? A više sam izgubio po zajmu i na ljudima. To nije. Ima možda mojih 70 miliona maraka. 606 hiljada evra i 3 miliona dolara. To nema. Toliko, po nekoj mojoj evidenciji, bez ikakve kamate. A da li sam više izgubio, tu je negdje. Bilo je muzike. Tozovac je bio moj drug, Miroslav Ilić. Pevačica, moja fantastična drugarica, ekstra Nena. Dobri ljudi. Dobri. Nešto su se pevačice zaljubivali u tebe u to vreme? Ma nisam. Ma nisu. Nisu, ne. Možda sam ja bio tu, tako. Ne. To je tema ovako malo lična, ne bih ni o tome pričao. Pa sve žene se zaljubljaju u Beogradu, od pevačica do Dafine. U mene? Da. Bilo je toga. Bilo je toga. Nije da nije bilo. Znaš šta? Govorilo se tada da je Dafina zaljubljena smrtno u tebe. Da ti daje neke ogromne pare, da ona radi ono što je ti govoriš. Nećeš da mi veruješ nešto, a možda i hoćeš.
Moje su pare kod nje. Ja sam njoj dao pare. Jer sam neke dugove. Posle toga 1,5 miliona maraka sam isplatio drugim ljudima. I ostao bez para. Nisi valjda ti izgubio pare kod Afine? Nisam ni ulagao. Ja sam njoj sačuvao 60-70 miliona dolara. Mogu li ja nešto da se naplatim? Mogu. Ivan Ćurković. Vam čovjek tako. Dovodi Pitera Gamura. Preko Dragana, supruga pokojnog. Mali Živko, navodno, treba da igra u Partizanu. Drško, ovako, blednuljav, nije za futbol. Nema da je kočoperan, da ide. I sad oni u nekom predlogu za ponudu neku traže 34 miliona dolara, Dragan obećao, da vrše bušotine u Americi. Da ti vršiš bušotine u Americi za naftu. Gdje to vam pamet? Da je da Fina finansira bušotine u Americi. I mi na sastanku, oni dođu iz Ciriha, mi u Beču. Moj brat, jedan izuzetno pametan čovjek, doktor ekonomskih nauka, moj brat je stric, govori čovjek više jezika. Zovne mi, kaže, sve to, kaže, koje su ovo budalašte. I mi smo te pare sačuvali. A još sam je sačuvao mnogo para. Nisam dao. Nisam dao da se nose. Ja nisam naivan, Marić. Ne kunem se u poštenje, ali ga imam dovoljno. Imam ga dovoljno. Advokatura je proklet posao. Sa njim se ne bave časni ljudi. Znam da će mi kolege zameriti neke. Ali ja znam šta je to. Ja znam šta je to. Ja sam 43 godine u pravosuđu, 30 godina sam u advokaturi. I znam šta je advokatura. Znam. Govorilo se da Slobodan Milošević stoji za Dafine, da je on smislio projekat piramidalne štednje da opljačka narod, da uzme pare da finansira ratove, davo je malo i opoziciji. Dafina nikada nije vidjela Slobodana Miloševića. Niti imala kontakt sa njim. Nikada. Ona je mene zvala telefonom, ljuta što smo mi objedivali u dugi svašta, i kaže, ja sad idem kod predsjednika i mi ćemo rešiti šta ćemo da uradimo s vama. Nije iskrena. Ona znala često bude neiskrena. U tom delu nije iskrena. Dafina nikad nije vidjela Miloševića? Nikad. Ma nikad. Jezda je vidjela Miloševića. Jeste na slici. Miloševića kad je išao da odvede Fišer. Ja sam video Bobija Fišera i video sam jezdu u avgustu 92. Šta je Milošević znao o Dafinu? On je možda znao nešto preko tajne službe. Znam da je bila u kontaktu sa Jovićom, Stanešićem i sa Frenki. Ako je znao, znao je preko toga. Inače, on ju nikada nije video. Koliko znam, nikad se ništa loše od njoj nije izjasnio. I tvrdim da je nikada nije ona imala kontakt sa njim. Nikakav. Dafina je za sebe govorila da je srpska majka, da pomaže sirotinju, da od tih enormnih kamata ljudi žive. Neki su prodavali stanove, neki su donosili pare koje su zaradili u inostranstvu i svi su izgubili. Uglavnom su svi loše prošli, ali ima neki mali deo njih koji je dobro prošao, koji je uložio na kratko vreme. Na 3 mjeseca, recimo, uložio neke pare, poprilično uzeo glavnicu i uzeo tih 30% na tu glavnicu. Ti su prošli dobro. I ostali su prošli loše. Ma ne, ja sam i rekao. Čija je to ideja bila? Ti si s njom razgovarao danima, godinama? Nikad nisam saznao. Niti znam. Ali znam da se uplašila. Kad je vidjela toliki taj novac da ne zna kuće ni šta će. Niti to mogla da ona okrene te pare. Nema na koji način da se te pare plasiraju da bi ona mogla da isplati te kamate. Nema to. To smo u Beču pokušali na moju inicijativu preko nekih ljudi. Pokušali smo preko Mobexa, Lenexa i Jovana Tomovića tu da se da neki 50 miliona dolara, da se nenormalno je gorivo bilo, nije bilo gorivo, nije bilo cigara, nije bilo kafe, nije bilo pića. Da je u drogu uložio, a u kokain ne bi mogao da zaradi toliko da vrati te kamate. A, ne, ne. U to bi sigurno uspjela da vrati. Belo je čudo. Belo je čudo.
Pa što ga je Amerikanci dole? Šta oni Afganistan ne mogu da porobe, jel? Pa mogu da ga liste sa planete. Nego ga je drogu dole. Dosta ide 300-400 milijardi evra. Oni glavni distributeri. Pa im je zato zasmetao Darko Šarić. Ako je tačno to kod Darka. Ali i to sumnje. Dok ne vidim, neću da pričam. Ako ima neki zaštićeni svedoka, pa nešto pričaju, neke gluposti, da se izvuku, to je već nešto drugo. Na računima da finog muža ostalo je 13,5 milijardi dolara. Govorilo se da iza Dafine stoje moćni jevrejski bankari. Tu su bili neki iz Izraela. Ko su ti ljudi? Je ona bila deo neke svetske prevare ili je bila domaća prevara? Pa jevreji su poznati po tome kad konj ugine da prvi dođu da sisaju krv. Oni su takvi kakvi jesu. Bio je Izrael Kelman i David Dudaj. Njih je dovela Klara Mandić, pokojna. To su bili, nažalost, nikako to nisam mogao da utuvim sebi u glavu. Da je na sahrani, kad je Dafinina porodica skončala život, da na hebrejskom drži govor Izrael Kelman. Posmrtno slovo. Nikad mi to neće biti jasno. A to je bilo tako. Klara je tu gurala neku priču i preko Radovana Karadžića i preko Brane Crnčevića i još. Tako. Nešto tu mi se nije svidelo nikad ta kombinacija. Šta su radili ti Izraelci sa Dafinom? Koliko sam obavešt, nisam video. Nisam video. Je dva puta nosio po dva kofera para. Izrael Kelman. A David Udaj je treba da radi parking za čitav Beograd. Da Dafina da pare, da on to projektuje, da on to radi. I na kraju je država Srbija platila posle odluke arbitraže. U Parizu. Jeste. I to je naša šteta, ko zna koliko desetina milijuna. Ogromno. Ogromna šteta. Vidim, to je bio jedan dobar ugovor koji je radio najbolji advokat koga znam od starih, Nikola Petrović, koji mi je pomogao. I taj advokat, i taj ugovor je štitio Dafinu. Međutim, ja sam otišao. Nisam znao šta se više događa. Ja sam bio s Dafinom neko vreme, pa smo prekinuli, pa smo opet nešto ponovo bili oko tog posla. Zadnje dve godine pre njenu smrt, posle tog sastanka na Paliću, nisam je vidio, ni čuo. Naljutila se, na mene uzela drugog advokata, otkazala mi puno veće Aleksandru Đorđeviću, mojem bratu i meni, i mi smo otišli, zahvalili smo se, rastali smo se kako doliko. 7 dana pre smrti sam je video i to je to. Dafina je govorila da ona deo neke svetske zavere, da iza nje stoje moćni bankari, da je iznela ogromne pare, da se one nalaze u Iranu, da su investirane tamo, da su njeni najbliži ubijeni u Mađarskoj ili su možda živi. Svašta se govorilo tako. Valjda od tog bola, od tog stresa, ponekad čovjek pomuti razum, pa ne zna šta priča. Sva ta priča je šuplja priča, nema nikakve veze. Ona je čak i meni govorila. Da su u Južnoj Americi živ Koljilja i da su živi. A nažalost, ja sam čovjek koji je tu tog malog živka video, ništa lepše nisam video bele. Belo mu lica, ovdje mu dve jagode. Ja sam ga video mrtvo. I njega, i Ljiljanu, i Draganu. Ja sam otišao u Seker Feker Varoš. Da uzmemo kola i da uzmemo to nešto što je ostalo tu. Tamo je poginuo i onaj Mirković i Ranko Starović, direktor projekta montaže, baš na tom fatalnom putu. U Gepeku, koji je vožen, menjač, to je bilo, kola su bila pola metra. Menjač je bio u Gepeku. Oni su sa 170-180 udarili u drvo. U Gepeku, oni su vratili Draganov sat, Rolex, i vratili 5-60.000 maraka. Ali u Gepeku bilo je 7 miliona maraka. Koje taj načelnik nije vratio. Ja sam ga video kako gleda i šta gleda. Da su uzeli pare.
da Finini su izginuli. Ja sam ih vidio. Kertész je otišao da ih preuzme. On je u to vreme bio šef bezbednosti Dafimen Bank. Mihajl Kertész ih je preuzeo i Mihajl Kertész ih je dovezao kosti i tela iz Mađarske. Mihajl Kertész. On je bracika to uradio. Jeste. Otkud Kertész u Dafimen Banci? On je smenjen na londonskoj konferenciji. On je u to vreme bio šef DBA saveznog. Milan Panić ga otpustio i on se našao kod Dafine jer je bio najbolji prijatelj iz mladosti sa Dafininim mužem. Draganom. Jeste. Jeste po toj liniji tu došao. Vidim, kad je u pitanju Kertész, mogu samo da kažem da retko se sreće pošten čovjek kao što je on. On se tu našao gdje se našao. Dafina je nama nudila ogromne prostorije moje kancelarije, da svi moji advokati dođu. Ja sam bio unosio i broj 8. Ja sam to glatno odbio. Nisam htio da idem tamo u njenu banku. Da dobijem tamo prostorije, da sedim, da zastupam i tako dalje. I nisam otišao. Ja sam i posle radio sve te ugovore, moja kancelarija o zakupu. Mi smo joj složili na disketu svih tih 200.000 ugovora. To je bilo razbacano. Oni su imali užasno lošu administraciju. Užasno lošu administraciju. Mnogo lošu administraciju. Ona je držao u kasi pare. Koliko je bio para? Manić, nećeš nešto da mi veruješ. Ja sam imao ključeve od te kase. Ja sam jednom samo bio tu. Ona je imala ključevi, a ona kad dođe u trezor da se otvori. I ona je meni dala te neke ključe. Nikad nisam otišao, nikad mi nije palo na pamet. Kad je došla kriza, kad nije isplaćivala kamate i glavnicu, ona je otvorila trezor i pokazala narodu par. Jeste. Tad sam ja bio. I tad sam bio slikan. Tad sam bio slikan u tom trezoru, ali ga nikada više nisam pomenuo, niti sam ušao. I to je tačno. Jer je narod počeo da se žali, navodno nemaju pare. Međutim, ona ode i slika se s tim parom. Koliko je bio tu par? Ti si ulazio u taj trezor? Znam tačno. Taj podatak znam. Znam i zbog predmeta veštače. Tačno je bilo 3,5 milijarde maraka. Kao sad 3,5 milijarde evra. Bilo je. Bilo je u trezoru centralnom. Pa ja sam, kad nema ko iz ekspozitura odlazio sam i donesem 20, 30, 50 miliona maraka u gepeku sam, bez ikakvog obezbeđenja. Vratim se. I predam joj sve do dinara. Nikad. Šta je bilo s tim parama, s tim milijardama? Pojela kamata. Pojela kamata. Nešto je ona ispoklanjala tim strankama iz opozicije. Neki su dolazili, otimali. Ono što znam, tamo je uloženo jedno 34 miliona maraka u SAO Krajinu, Goranu Hadžiću. Napravljen je podzemni prolaz iz stanica Vukovo Spomen. A to je ovo založno pravo gdje je tražila od Bora Atanaskovića 10.600 kvadrata. Imam taj papir tu. Da joj daju pare, ona stavlja u zalogu, banka će se namiriti, međutim, Bora Tanacković to nije htio da učinu. Nije htio da. Kad je bio udar prvi taj, oko tog novca, od tog 8. marta 1993. godine, nije htio da joj to učini. Što nije htio da učini to, valjda on zna. Nije htio ili nije smeo. Ili jedno i drugo. Ko je pustio Dafinu niz vodu? Niko nije hteo da stane uz nje. Očigledno Dafina je upotrebljena, iskorišćena i odbačena. Tako. Kao i Jezda Vasiljević koji sad negde živi kao prosjak. Živi. Posle miliona. Da, da, i to je tačno. I to je tačno. Koliko je Dafina bio u zatvoru? Ona je uhapšena na Svetog Nikolu 2002. Pustio je jedan odličan sudija kad sam mu donao papire da ona boluje od raka. Pustio je 15. januara 2004. Znači, bila neki 13-14 meseci u pritvoru. Onda je izašla. Postupak je trajao i vukao se taj postupak prilično. Ono umeđu vremenu preminula, postupka nema. Nije završen postupak.
Tužili su je za 19 miliona maraka koje to može da se proda taj Erdut i da vrati te pare. Toliko to vredi. Toliko to vredi. Čija je ona podzemna stanica kod Vukovog spomenika? Njena. Evo ti. Šta ovdje piše, ti to znaš? Založno pravo. Kad je tražila... Da Fina Milanović, evo, u sudu zavedeno. Tako, ja sam čuvao te originale. A imam još oni originala što me pitaš za onaj sanduk. E, o tome ćemo... Ako dođe vreme da nas nešto napadne zbog nečega ovdje što smo pričali, e, onda ćemo da iznesemo sve. Ko je šta uzio. I da vidimo šta sam ja uzio. Ako sam uzio. Da Fina je u dugi, jedan put, po nalogu Mire Marković, štampala priznanice ko je uzeo par. I onda su demantovali mnogi. A crno na belu? Kod mene. Jesu priznanice kod tebe? Pa nego šta su. Nego šta su. Ona je stvarno za mnoge ljude bila srpska majka. Jer im je da. Ovo je pismo patrijarha srpskog Pavla Dafini Milanović, predsjednici Dafimed banke. Poštovana gospođo, dozvolite da vam i ovim putem izrazimo blagodarnost za sve što ste do sada učinili za renoviranje centralnog grejanja u zgradi Patrijaršije. Molimo se Bogu da vam uzvrati svojim neprolaznim dobrima, a vašoj deci i suprugu koji je prerano i tragično izgubio svoj život, da podari večni pokoj u Carstvu Nebeskom. Renoviranje centralnog grejanja je uspešno završeno i sistem radi. Uz najbolje želje za dalji uspeh u radu i svako dobro od Boga, očinski vam pozdravljam i šaljem vam patrijaršijski blagoslov patrijarh srpski Pavla. Šta je Dafina uradila u Patrijaršiji? To je samo jedan deo i to je mnogo mala sitnica. Ona je mnogo novca dala crkvi. Pogotovo posle smrti njene porodice. To je zahvalnica patrijarha Pavla, ali oni su dobili između 2,5 i 3 miliona maraka da su obnovili crkve, što je imalo da se obnovi. Pomogla im je. I to pismo stoji. Nažalost, ima i nešto. Kad je ona došla u situaciju koju je došla, da je bankrot, ja sam pokušao da joj kažem da stupi sa patrijahom u Pavlom. Ti valjda njegova služba nije to dozvolila, da su je proglasili zato što su je proglasili. Rekao da Fina mnogo bi ti značio jedan snimak sa patrijahom, jer je on, međutim, nije se slikao. Nije. Nema tog snimka. Ja sam joj to savjetovao. Je neko htio da zaštiti Dafin? Niko nije stao iza nje. Sve je palo na njena pleća. Sve. Pljačka, iako je taj novac raznet, podeljen, uzimo ko je stigao. Baš tako. Ko poplava. Bili su... Pobijeno je bez nekoliko... skrupula, bez ičega. Dolazili su, ko zna ko sve nije dolazio. Ubijena je nekoliko ekipa obezbeđenja Dafimed banke. Jeste. Više njih. A Smariću, gdje god je novac veliki u pitanju, to je uvek problem. Ili što bi se banalnije reklo, to uvek nešto smrdi. Gde su pare, to se skupljaju. Što su dolazili Jevreji? Zašto? U novcu. Ništa drugo. Ja... sam mnoge stvari znao, mnoge i nisam. Šta nisi znao, a otkrilo se kasnije? Pa nisam znao da je dala, recimo, nekim ljudima pare. To čujem. Ja sa njom posvađam, zakačim da Fina, to su narodne pare. To nisu tvoje pare. Ona se ponašala kao da su njene pare. Nesretnica se ponašala kao da su to njene pare. Ona se baš tako ponašala. Kao da su njene pare. Uplašila se bilo.
od tog novca i uplašila se. Možete kada jednom reka novca, rekla ovo, ne znaš kućiš. Kako je Dafina živjela pre nego što je Dafina banka krenula da uzima par? Vrlo loše. Dragan je bio na brodu. Super. I znao je, kaže, da popije, da fina mi priča. Troje dece. Ona neku platica, a on drenkuje. Živjela je jako loše. Dobrica, vrat. Htio i da pomogne koliko je i mogao. Majka Milanka, otac je mnogo mlad umro. Se našla tu kako se našla. Nije živjela dobro. Mučila se pre banke. I ona išla u zatvor zbog izdavanja čekova bez pokrića? Ja sam je branio. Nisam je branio, nema čega da je branim. To je smejurija, Marić. Ja, dolazi ona kod mene, sve se to došava u neki dan. Kad sam je završio kod toga ovlašćenja i poslao kod toga, ja tužiocima kažem to Milanu Radovanoviću, sjajnom jednom čovjeku, koji je pod zagonetnim okolnostima izgubio život. Nešto izgleda znao vezano za ubistvo Zorana Đinđića. Jer je on, ja sam ga uveče zahvaljujući Vesni Čedić, doktorki, i Mirjani Tomović, otišao da vidim, on crn u licu, mrtvačka boja. Ja ga pogledam, Milana Radovanovića. Vidim, pitam njih dve, kako je, kaže, one vrte glavo. Ja odem posle 15 dana, on kod ta tvoja crvena majica. Odem posle 7 dana, on umro. Mira me zove njegova supra. Čudno je on kako je umro. Čudno. I sad, on tužila se u predmetu Dafininu. Nisam ga toliko znao, znao sam se ja da. Preko futbala smo igrali, družili se i družili smo se. A Milana ne, vrlo malo. Pa kaže, nema ovdje ništa. I sad, ja joj to kažem. Rekao, nema tu ništa, bit će to sve u redu. Ona me pita koliko to treba da mi plati. Ja joj kažem, rekao, ono kopiranje sam se, rekao, malo ogrevo, a ovo zastupanje, rekao, 100 maraka jedno i 100 što sam bio drugo, rekao, 300 maraka. Ona su žene udari po glavi. Pa rekao, to vam je tako. Ona kaže da su joj advokati tražili od 200, 300 do 800 hiljada maraka. Sram je bilo. Ali oko Dafine je mnogo misterioznih smrti. Nikad nije otkriveno kako nastradala Klara Madić, koja je bila njena prijateljica i najbliža saradnica. U mojim očima, za mene, Klara Madić joj nije bila prijateljica. Ne. Ona je došla tu kao jevrej kada to koristi. Iskoristilo. Znači nije uopšte bila prijateljica. Ne. Klara Madić je nju povezala sa značajnim ljudima iz Izraela, sa pripadnicima vlasti u Beogradu, kapitanom Draganom, raznim ljudima. Sa Radovanom je povezala. Sa Radovanom Karadžićem? Yes. Bio sam ja u vili na večeri, Klara Mandić, Moma Krajišnić i onaj što se ubio, onaj Nikola Koljević. Bio sam 3-4 puta sad. Tom bosanskom ekipom. Tamo je bio neki financijer, Lala. Oni su dobili lepe pare preko Klare. 4,5 miliona maraka su dobili. Radovan i ta ekipa. 4,5 miliona maraka. To znam, ona mi je to rekla. Znači ja sam teo da je ubijem. Što daje pare? Brana Crnčević je uzeo 1,5 milijuna maraka za Maticu srpsku. Dobro, on je čovjek to i dao, to nema šta. Ali ne može tako. Najbolji... Da li je moguće da su milijarde nestale na takav način, milion tamo, 2 miliona tamo, pa to su ogromne pare? Ma nema novca koji ne može da se potroši. Nema. Ona je isplaćivala dok je mogla te kamate. Kad je presušilo, nema šta da isplaćuje. Nema. Igra na lutriju, kocka. Banka to nije. Dafin banka, možda bude Dafin banka. Svaka zemlja u okruženju imala je svoju Dafinu. U Albaniji, kad je pukla piramidalna štednja,
Narod se digao na ustanak, uzeo oružje iz vojnih magacina i prebacio ga preko prokletija da krene borba OVK protiv Srba. U Rumuniji je na isti način došlo do velike pobune i pljačke. Svuda je na isti način opljačkan narod. Čaušesko je vratio dug od 8 milijardi dolara, Nikola. I stego je bio, nije dugo ništa. Dole za Albaniju ne znam. Imam dole strašnog prijatelja. U Rumuniji se pojavila Dafina tek kad je streljan Čaušesko. Kakva je piramidalna štednja u Americi. Koliko oni doštampavaju par? Oni 40 miliona njih nakazano. Oni imaju 2-3% u zatvoru u Americi. 120 do 150 milijardi dolara mi kaže Dikomir Vukljanović koštaju zatvori. 25% zatvora u Americi su privatni. Zamislite šta se tu događa? Kriza za 2008. godine je zapravo otkrivanje američke Dafine, jer su sve velike moćne banke radile kod Dafine. Jesu. Samo što je tamo mnogo veća šteta nego ovdje. Ali Amerikanci izvoze dolar, izvoze svjetsku krizu. Mi nismo imali šta da izvezemo i zato je Dafina stavljena na stup srama. Jest. Zato naš veliki prijatelj Muammer El Gaddafi 86. na štampu 20 milijardi dolara. Bombardovali ga i ubili mu sina. I on je bio njima trn u oku. I 400 milijardi dolara duguju Sarkozy i Berlusconi. A meni, Mihajlo Jeremić, otac od Vuka Jeremića, naš čovjek, koji je umro pre dve godine, bio generalni direktor Jugopetrola. I on kaže, Đinđić vrši pritisak na njega 2002. godine, da uveze kinesku naftu. On kaže, ja ne mogu da uvezem kinesku naftu, samo prođe kroz motor, najgora na svijetu. Ali da se tamo neko ugrađuje. Kaže, ja uvozim libijsku naftu, uvozim Muammer El Gaddafija, najbolja nafta na svijetu. Prema tome, sve su to priče takve kakve jesu. Mihajlo Jeremić nema razlog da laže od otca do ovog malog. Šta si sve doživao s Dafinom? Bio si kod nje u vili na Senjaku, dolazio je razni svet. Ništa nešto posebno prijatno. Meni je to sve nešto bilo tako, neverovatno. Svi ti odnose, svi ti ljudi, sva ta batrganja, sva ta šminka, sav taj glamur, meni je to bilo daleko od mozga. U tome, slabo je ko pročito neku knjigu. Ali svi su se oni uvačili da Finije su znali da mogu od nje da uzmu pare. A ona je dela i šakomika. Jeste. I ona je glumila gospođu ministarku koja je ispunjavala želje svi tim nezasitim alavim, funkcionerima. Izuzev Slobodana Milošević i Vojislava Koštunica. Svi su dolazili na poklanjanje. Radoje Kondić, Radovan Božović, svi, gdje sam se sklanjao. Vidim, dolazi ono, njenju njanju, ona svetla. Ko nije ovo za mene, idem ja u neki... Je Milošević tražio da Fine nekad neke para? Nikad. Nikad. Ili bar meni nije poznato. Ali znao bi, rekla bi mi ona. Ona meni kaže, znaš, trebamo se, treba da odemo, ona meni kaže, da odemo ko Slobe, ona meni kaže. Prvo ja neću da idem. A ona nikad nije ni otišla. Nikad. Ne. Kakav je bio odnos da Fine i Arkana? Super. Imali su odnos. Ona je nešto pomogla gardu, i to preko mene. Nikad Željko ništa nije tražio od ovih drugih koji su dolazili. Znam prvi put kad je došao, dobio je 28.000 maraka za uniform. Tad je to uzeo i poslije me Dafina rekla. Bio je vrlo korektan. Željko je bio vrlo korektan. Pričaju ljudi svašta. Koliko mu je dala par? Njemu. Pa računajući ove moje pare. Moje pare koje sam ja zaradio. Koje sam zaradio. Pa sam posle to da Fina dobije 3 miliona dolara. Ali je prodao to što je izgradio i to je naš.
A to je sad u stvari Tuđmanov. Ja bi ga tužio. Tužio, ja imam papir. Za finim parama napravljen je taj trena, centar u Erdutu. Tako je. I bum. Šta je napravljen za finim parama? Centar u Erdutu i benzinska pumpa. Erdut kao centar, kao objekat gdje je garda, to je postojeće. A napravljeno je ovamo 2000 kvadrata poslovnih prostora i napravljena je svetska pumpa. 2000 kvadratnih prostora. To je prosto nevjerovatno kako je to urađeno. I to je Željko gradio tamo. Jer mi nije nam padalo na pamet da bi se povlačili. Jesi znao da će srpska vojska se povuče iz Slavonije, da će da dođe do Oluje, da je to borba koja ničemu ne vodi? JNA je izgubila državu. Oni su se povukli, gdje god su mogli da se povuku. Prvi su iz Knina pobegli zdravi i sposobni. Ostala su deca. Nejač. Došli s traktor. Moglo je drugačije. Ja kažem šast ovim ljudima koje zastupam, koji su branili, Radića, Grujovića ili... Zastupao sam još puno njih za ratne zločine. Bogu hvala, manje više dobro su. Ko je radio u obezbeđenju Dafina? Ko ih je slao? Državna bezbednost? Bilo je više njih u obezbeđenju. Uglavnom su radili ljudi iz državne bezbednosti, koji su imali knjižice, pokojni Trojke, Predrag Ikač, Stanko Petrušić, Zoran Ivančević, onaj što ostao bez nogu, onaj Čolić, Čolović. Svi su mrtvi? Svi. Svi do jednog. Ko ih je ubio? Pa oni su se malo posvađali prvo između sebe. Između sebe. Predraga Ikača, ovo je bio dobar momak. Znaš, Marić, nekad trešta treba i prećutati nešto. Ne da se plašim, stvarno nikog ne plašim. Smrti najmanje. Ali nekad nešto treba i prećutati. Da li je Dafina radila za državnu bezbednost? Jeste. Davala pare. Davala pare njima. Državna bezbednost je koja svakog velikog gazde naplaćuje. Čuva ga. Ne samo naša, nego svaka. Ja sam razgovarao sa Obrenom Đorđevićem, prvim debeovcem. Inače, on je bio odličan prijatelj, njegov otac sa mojim pokojnim ocem. On je naš otud, bio je visperan. Sa Milisavom Đurićem, koji je prvi predao štafetu Brozu. I sa njim sam razgovarao. Znao sam se odlično sa Nikolom Ćurčićem. Isto šef od DBA, sa Radom Bulatovićem. Sa Nebojšom Rodićem, s ovim malim sam zajedno 10 godina bio sa Aleksandrom Đorđevićem. Radili smo advokaturu. Neverovatan advokat. Elokventan, govori jezike, sposoban. Nisam znao samo ovog Sašu Vukadinovića i ovog Petrovića nisam znao. Znao sam ovog Šakistu Savića. Znao sam i sve. Jovića me prvi, iako ja nikad nisam imao kontakt sa Jovićom preko Arkana, tražio da ja dobijem ovu značku, ovu legitimaciju. Ja se to odbio, šta će mi, imam pola para, Gepekovu, volim trubače, da idem u Guč, šta će to meni? Idem da živim, nije mi padalo na pamet. A ljudi su se trčali da dobiju tu legitimaciju. Svi su trčali, većina. Svaki ugledni kriminalac imao je značku državne bezbednosti. Svaki. To još je valjda uveo. To svi rade. Na zapadu sam razgovarao s nekim ljudima. Oni imaju takvu vrstu ljudi koji su to što čiste, oni su zovu mokri poslovi. Oni žive negde u planini, evo nas i, žene ih ne interesuje na život i oni samo čekaju. Papir, zadatak, ideš. I to su tako zvani ti mokri poslovi. Ovlašćenje da ubije. Tako je. Naš čovjek je likvidirao Olafa Palme. Naš čovjek. Čitao sam u policiji 3-4 mjeseca, ja ga znam lično. Sjajan jedan momak.
Nema metar i po, oči su mu pola lica. Ništa lepše na svijetu od njega ne hodi. Ulof Palme nešto protiv nas priča. Dao je tamo ustašima za pravo. Meni je žao što je čovjek ubijen. Kad je izašao iz bioskopa, ovaj ga mali kresnuo i otišao je. Nikad ga nisu našli. Koliko ima? 30 godina. 40. Tu je živi kod nas u Srbiji. Željko ga je mnogo poštovao i volio. Željko Ražnjatović. Kaže, on je solista. Nije samo radio, samo danas. Jesi Željko pričao o svom životu? Jel mi Željko? Pričao o svom životu. Ima zapisano. Pa ne, a ispričao nekoliko anegdota. Ima zapisano tamo u onom sanduku. Pa ispričao nekoliko anegdota. Bio je nevjerovatan. Možda ga ti nisi voleo, ili on tebe. Nije važno. Ali ja sam ga obožavao. Za mene je čovjek koji je držao reč. On se zaljubio u Cecu i voleo je. Natalija je sjajna žena. On s Natalijom 3 godine nije spavao. Jer je Natalin rođeni brat prvi poginuo, Šalet. I to ona ne može Željku doprostiti. Željko se zaljubi u Cecu, počne život kako ide između njih dvoje. Ceca, ok, žena, sve. Ali Slavka neće da čuje, majka. Meni kaže, jao i kume, idi tamo, idi. Promenju da se zaljubio, šta ću ja od prijatelja i kuma da pravim neprijatelja, šta mi to treba? Ja to kažem, hoću, a u stvari neću. I sad 27. januara Sveti Sava, kuma Slavke, majka Slavke, Slava. I ona me zove da dođem na Slavu. Kaže, imaće samo neke moje dve prijateljice. Kaže, dođi, ja odem sa mojim sinom na Slavu. A Željko međuvremeno je čestitao Slavu. To je bilo 27. januara. Oni su se venčali, imamo ovdje taj papir. 19. februara. Zove me, čestitao majci Slavu, pa zove mene, kaže mi, ideš li na Slavu? Ja rekao, idem. Kaže, kad ćeš da budeš? Ja rekao, bit ću u 2. On u 2:15 dolazi sa Cecom. Sad Slavka nije htjela da ih vrati, jer je naš, nego prihvati tu zbog mene, zbog kumstva i to je tako bilo. Ko se kretao oko Arkana? Ko su momci? Jesu to novi patriote ili su to njegovi prijatelji iz mladosti koji su harali s njim po Evropi? Ako je koga voleo, i poštovo voleo Milana Đorđevića Bombonu. U okruženju od ljudi koji smo imali te neke fakultetiće ili neke zvanja, bio je Vladimir Kilibarda koji je umro, bio je profesor pravnog fakulteta, umro je 96. godine. Bio je Saša Stablović, jedan arhitekta, sjajan čovjek koji je radio neke projekte i tako dalje. I bio je ovaj Aleksić, što je režiser, mnogo dobar čovjek. Nika Aleksić, što je i režirao te filme. Naš četvoro smo imali petoro, taj neki intelektualni odnos nivo, nije sad to važno. A bilo je mnogo drugih ljudi koji su strašno iskoristili Željka Ražnjatovića. Ja sam došao kao jedan od najbogatijih u tu stranku, a izašao sam najsiromašniji. A neki su došli koji nisu imali ništa, izašli su strašno bogati. Neka svako svoj krst i pečat nosi. To je tako. Željko ima ljude koji su ga na neverovatan način zloupotrebljavali i koristili. I on to nije ni video, ja u nekom delu nisam hteo to da mu kažem. Nisam ni smeo, znam šta bi bilo. Jesi imao neku neprijatnu situaciju s njim? Sa Željkom? Nikad u životu. Ako je koga voleo, voleo je mene. Ovi drugi kažu, idi ti sve to, pitaj ga za to. A oni ga već pitali za nešto. A ne kažu mi da su ga pitali. Ja odem da ga pitam. A on škrguće zubima, kaže, već su me pitali, nego tebe poturao i ajde, neka bude tako kako hoće. Mislim da me je voleo. Mislim da me je voleo. Ne bi me ni zvao za kuma da me nije poštao.
Ne bi. Ili on znao, je svaki dinar koji sam zaradio. Kako on gledao na Jocu Amsterdama u to vreme? Dobro, dobro. Joca je bio mnogo dobro sa Milanom Đorđevićem, Bombonom. Bili su dobro, Joca je vrh. I ljudski i mafijaški. I sad, ne znam kako je pukao toliko tog zatvora, ali ja bi njega prepustio. On bi bio korisniji na slobodi nego što je u zatvoru. Kostovski, koji je bio deo tog tima koji je išao po Evropi? Jeste. Jesi znao njega? Jeste. Njega nisam znao, ali mi je Milan Đorđević pričao njemu, Bombonu, da mu je to najbolji drug. Tog lika nisam upoznao. Znao sam Rada, Čentu, Jusu, sve njih. Sve. Ali s tog nisam znao Koleta. Kako Arka govori o tim svojim mladalačkim danima, o Ljubi Zemuncu, o Čenti, o ostalim našim žestokim momcima? Željko je često bio u svađi sa njima. Sve njih je mirio Milan Đorđević Bombon. Jedini je on mogao sve. I jedino su u njega imali apsolutno poverenje. On jedno vreme nije govorio sa Darkom Mašaninom, nije govorio sa Radom Čentom. Sa Darkom, Darko je valjda oženio neku Nemicu bogatu koja je imala neke slike, nešto. Pa se Željko bio naljutio na njega zbog nečega. Sa Radom Čentom isto tako. Rade je bio malo... Pa Čenta mu je bio na svadbi. Rade je bio sa Majom Pavić, pokojnom. Sedeo, Maja Pavić je kuma Ceci i bio je sto do mojeg stola da sam ja bio na svadbi. Jednog trenutka Rade Čenta odlazi da se pozdravi sa Majom, devojkom. A oni sede gore ono, u Vrsobri da sede mladenci. Jer je tog dan, dva pre toga je rođeni brat Slavkin, ujak Željko umro u Prištini. I odlazi Rade Čenta da se pozdravi sa Majom. Njen otac, koji je bio direktor Zastava auta ovdje, fini neki čovjek, inače sa Bele Vode, tamo od Užica. Kad je on vidio, on ga zna, čovjek padne u nesvrst. Majin otac. I ovi skoče i unesu ga vamo u kuhinju. Nije mogu da veruje da je njegova ćerka sa Radom. I ja Maju znam. Ja u Italiji, u Rimu imam stan. Ona pobegla od Rada u Firenci. Ja sutradan idem, vraćam se za Beograd. Ona me zove, našla telefon. Joj, Sveto, da mi pomogneš. Rekao, kaži kako. Nemam jednog dinara, pobegla sam od Rada, ne znam kuću. Ja imao kod mene 3-4 hiljade maraka u džepu. Ja upalim moj auto, neki Fiat Punto, odem u Firencu, 280 km i dam joj pare. Međutim, Rade je valjda došao do nje, Rade, nije mu problem. I oni su valjda to kod onog francuskog kluba, u Francuskoj, u knjigu Kruževnika, likvidirani oboje. Maja bila dobra devojka, bila je voditelj. Novinar nešto na Pinku je radio. Na Studiju B. Studiju B. Bilo lepo jedno. Ko je ubio te ljude po Beogradu, te sačekuše? Svi su se oni ubijali između sebe. Svi do jednog. Ko je pravio spiskove? I vidjet ćemo šta je i ko ubio Željka Ražnjatovića. Ne ova farsa. Da li je čovjek koji je sišao liftom, vratio se liftom, ubio ga i otišao. E, to je problem. Jer meni Bane Todić, šef istrage okružnog suda koji je radio taj predmet, zove me sutra dan, on zna da sam sa Željkom dobro. Kaže, ovdje nisu čista posla. Jel, kad je ubijen, mene zove Mihajlo Ludi Ulemek, moj veliki prijatelj, njemu pozdrav. Idi tamo pred Intercontinental, komandant je povređen, smrtno ranjen. Ja silazim dole, Dejan Dodik iz Trozupca, isto sa Željkom, sve. Sedamo u moj golf i odlazimo da vidimo
Šta je to? Ne možemo da priđemo 15. januara. 22 automobila državna su tu. Ne možeš da iskupiš dva dana, a kamo da iskupiš za pola sata. To nisu čista posla. Isto što isto mali Milan Veurović kaže, bilo je tri pucnja, a ne dva. Država je bila prisutna prilikom ubistva Željka Ražnatovića Arkana. Sigurno. Ja to znam. Država ga je stvorila, država ga je uništila. Ubila. I ubila. Ne znam, ne vidim razlog zašto su ga ubili. Kad je sačuvao teritoriju, branio srpsku zemlju i nejač. On meni kaže, sve to nisam kume morao da idem u rat. Mogu sam da reketiram Kariće, Rondiće, Mandiće, sve ove protuve. Oni od njegovih 700 kvadrata napravili su da ima 7.000 kvadrata. A u Beogradu se zna da neko ima 5.000 kvadrata, 10, 20, 30, pa ne smeta, 1.000 kvadrata. O Željku i 700 kvadrata, svaka protuva bandit, lopov, napravio kuću. Pa može onda napravi jednu kuću, ima 10, 10, 15, nije važno. Nek ostane nešto, bio u rat. Kaže, mogu sam da ne idem u rat. Što mi je to? A osnovani su bili da idu da rade te prljave poslove. I ovi kažu, izginući oni negde, nek ide dođe. Međutim, oni postali posle vojska, gard, sila. Imaš 4.500 ljudi. I pre neki dan čitam, neka od ovih pevačica plava, neka. Tom Dripcu i ratnom zločincu niko ništa nije smeo da kaže. Kaže jedna, nazovi pevačica, ona kaže da je pevačica, ne znam šta je. Ja gledam, znam da je Željko kupio od Žike Sankovića, Žike Muštikle, 34 stanova za neke od tih mučenika što su poginuli, pa za njihovu porodicu. A skupio je za neke druge ljude. Znam da ti ljudi postoje. Bože gospode, ako oni zomčaju ovu devojku, ovu ženu što to priču, ubit će je. Međutim, hvala Bogu, nisu je ubili, prećutali su. Pustili su budalu da priča što priča, da bi sebi pravila neki rejting ili da bi žena bez pročitane knjige. Nije pročitala knjigu. Poletarac nije pročitala. Nije. Ta neka plava žena tu koja priča nešto po televiziji. Ali dobro, tako smo društvo, šta da radimo. Država, kao i Željka, stvorila Dafinu i pustila je da propadne. Na isti način se stvaraju. Kod Željka to je bilo brzo ubistvo, kod nje je bilo sporo. Prvo porodica, pa posle ona, pa stresovi, pa bolesti, pa odsečena dojka, pa ja odem da je posetim gore na onkološko, čuvarka koja treba da je pazi, vruć dan kao danas, stavila joj lisice i na jednu i na drugu ruku i ona žena leži, ne može. A bila je pod lekovima. Ja kad sam otišao vidim da je budna. Joj, sve to obriši mi malo lice od znoja, od one vrućine. I dođe neki profesor, doktor, fantastičan, ima čudno prezime, nije na vić kao mi, nego i ode i nađe tu policiju i svašta je kao, sram vas bilo, treba da mi umre ovdje u krevetu zbog vas. A ovaj da ta žena nesice sišla popije kafu, nije ni očekivala da će Dafina da se probudi. Ali moraš da očekuješ da će da se probudi. Ona je, kažem ti, tako, kad sam davao te papire, sudi Miroslavu Cvetkoviću, predsjedniku veća, da žena umire. Jovan Krstić, tužilac, protivi se nadal. Sudija Cvetković, divan čovjek, umro je pred 3-4 mjeseca, moj veliki prijatelj. Kaže, ovome, Jović Krstić, kaže, neću da meni umre u bolnici, kaže, nek umre tebi. Kaže, ja je puštam na slobodu, nek mi umre na slobodu. Ima sudija, Zoran Tatalović, taj Dragomir Milović, pokojni Dragiša Đorđević, svi koji su izgubili tu službu u ovom nesretnom. Da se razumemo, ja u Nati Masarević imam lepo mišljenje. Ona je kolateralna šteta. Ona je uradila što su i žuti rekli. Obriši. Serž Bramer se direktno smenio Dragomira Milovića. Jer on bio predsjednik veća za drugi stepen za ratne zločine. I zbog šamaranja, ovi naši izriču 10 godina, 12, šamaranja nekog Bošnjaka, muslimana, Hrvata. On vidi to, oslobađa. Šalo bre. Ili mu da godinu dana. Ne da ide 10 godina na robiju. Što je,
osnovan sud tamo, osnovan sud u Beogradu, da se sveti Srbima. Ne da se sudi, nego da se sveti. Sveto, ti si čovjek neobične biografije. Porodično poreklo, otac na Golom otoku. Bio si u šansi da postaneš najveći fudbaler u državi. Slomio ti nogu u 17. godini na treningu Crvene zvezde i onda krećeš drugim putem. Moj pradeda Mladen je unuk Hadži Melentiju Pavlović. Jedna kuća u Vrbavi. Ja nisam Milanovčanin, ja sam Vrbavac. Moje poreklo sa sela. To ono, Hadži Melentijeva buna. Tako je. Tako je. Mi smo živjeli u jednoj srećnoj porodici. Stevan Jakovljević je napisao jedan strašan roman Zemlja u plamenu. Pa je dolazio 60. godine, bio sam dete, tata tek što je došao s Golog otoka. Da skupa građu da bi napisao taj roman. I deda Vitomir i moj otac Živomir, baka napravila neko pilence da ga ugosti, sećam se ko sad. Su mu se izvinuli, jer iz naše kuće je pošlo četvoro u Partizana, u revoluciju. Deda Živko, moj rođeni deda Vitomir, stric Milomir i otac Živomir. A mamini su bili jako bogati. Janko Kostić bio komandant Četničkog okruga. Imam i tu papire. A, tako da sam ja iz te kuće. Za koga ja da navijem sam? Mi nisu svi ni jednaki. Za Crvenu zvezdu, za koga? A za Zvezdu, to je posebna priča. Mart 66. godine, na poziv, stiže na ime moje Svetozar Pavlović da se vrši selekcija mladih talenata u Kragujevcu. Pa se skupljamo mi provincijalci iz Pirota, iz Niša, Čačka, Milanovca, Užica, da igramo protiv fudbalera mladih Crvene zvezde, Partizana i OFK Beograd. To je bila selekcija mladih timova, dece. Bilo je i na Kosovu, već se formiralo, i u Vojvodini. Odlazimo da igramo utakmicu, obiš Beograda, malo kakvi su šmekerčići, mi seljačići. Šta bude? Bude 6-1 za nas. Neki dečko koji je slomio nogu iz Velike Plane, Smederevske Palanke, fantastičan centar for. Ja smo ih pobedili. Ja na mešto, driblo, pakovo, a on davo. On posle u maju slomio nogu. Ja dobijam poziv na logorovanje i mene proglase za najboljeg talenta u Srbiji. I kao takvog odvode me u Zvezdu. Dolazim u Zvezdu, dođe po mene profesor radnog prava Milan Despotović i njegova supruga i dođe njegov šurak, svi iz Zvezde. Kući, tata čita Politiku, ja sedim nešto onako, nemam pojma, ljudi na vrata, mi smo ti i ti, tata poznao profesora. A moj otac ne zna da ja igram fudbal. Ne zna. Njega interesuje kakav sam u školi. I profesor kaže, znate šta, mi smo došli da vodimo vašeg sina u Zvezdu. To je tako bilo. 65. godinu dana pre toga, ranije, igraju Takovo i Borac i Šačka, koji je bio moćan, strašan tim. Prijateljsku utakmicu. Mi dobijemo 1-0. Ja imao tad 16 godina. Ja najbolji na terenu, kao klinac. Prvi tim? Prvi tim. Nije imalo, ono bilo letnje vreme, pa su ovi glavni igrači Takova otišli, pa nam će Kapana Jovičić sastavio, kako je sastavio ja u tim, Bog. I sad poluvreme. Tu blizu tog stadiona ima jedna kafanica i neki Rosić prolazi, a moj Živomir bio kralj tablića. Car. Igor tata karta. A Rosić mu kaže, Živomir, što neće vamo na utakmici? Kaže, igrati sin fudbal. Kaže, nemam pojma da on igra fudbal. Pa kaže, koji sin? Radovan ili Svetozar? Pa kaže, Svetozar. Tata nije znao, ni samo ja rekao. Samo je znao da sam nekad dolazio povređen, oguljena noga. Ja kažem, bio sam u školi pa smo se nešto vrvali. Ne smijem da kažem da idem na treninge. Nisam smeo, jer bi on to zabranio i ja bi morao to da poslušam. Dolazim u Zvezdu. 26. novembar 67. godine. Igra prvi i drugi tim. Tamo Džaja, Blista, Kulović, Imović, Boja Amerić, pokojni, čudo čoveka, igrača. Dragan Racić brani, Dujković brani za drugi tim.
Slobodan Škrbić ošamari Trifketa Mihajlović. Trifke se zaplače, ode dečko u slačionicu, mi treniramo malo podlak, Toša Živanović kaže dođi ti mali za mene. Ja dođem, igram utakmicu, prvi, drugi tim. Ja igram levu polutku, umjesto Trifketa, 3-1 za nas, sudi Bora Kostić. Ja dam jedan gol, dva namesti, Miljan oduševljen, tu Srećko Radišić koji ima malo ovako, ali nije još spreman, naš zemljak, ali nisam se ljutio. 3 minuta pre kraja, Dragan Racić, skoči mi telom na ovu nogu, desnu. Puknu mu ligamenti i parče kosti. Branko Nešović, lekar državne reprezentacije i Crvene zvezde, kaže meni, inače iz Ivanjice, kaže Zemljače, kaže ovo je jedna povreda u 10 miliona. 7 mjeseci sam nosio šinu, gips, od kuka do članka. Desna noga bila tanja nego ruka. Nikad se nisam oporavio. Ti si nastavio da igraš fudbal, ali nije izbuzao onako kao što si očekivao. Nikad, nikad. E, to se događalo kako se događalo. Sad me muči jedan problem. Sa Brankom Kovačevićem, rektorom Beogradskog univerziteta, pre 5-6 godina sam razgovarao. Kako da Zvezda dođe da bude ono što jest, a ne ovo što je sada. Ovo kad se svađaju ovi predsjednici kluba, ovo nema ni na stočnoj pijaci, ne onoj pijaci, nego ni na stočnoj pijaci nema. Šta kažu jedni drugi? Ja kažem Branku Kovačeviću. Sedeli smo u nekoj slabi kod Miće Barovića, mala gospojina. U septembru, Bane, daj, rekao, član si upravo odbora, u klubu si tamo. Kaže, jes. Rekao, evo ti moj predlog. Rekao, ima nas milion navijača Zvezdinih koji nismo baš u pamet načisto. Svako od nas će da skupi i da da po 100 evra. Nas milion, 100 miliona evra. Od nas napravite AD društvo, uzmite 30 ljudi, 50 ljudi da budu u skupštini, 100 miliona evra, vratimo taj dug na koji kukaju. Našminkamo tu Marakanu na koju nisam otišao, ne pamtim kad sam bio. Da na nešto liče, čujem da ne liči ni na što, da je baš ružno. Vratimo dug, uzmemo našu decu. Ja vidim kod ovog, kako zove, Božović, ovaj naučnik, on nije trener, on je naučnik. Ne zna ništa čovjek, jedva sam čekao da ode. Gledam povremeno kroz štampu, sramota me. Uzmemo naše ljude, pod uslovom. Postavite za predsjednika kluba Jovana Ćimovića Kuleta. Tamo gdje neko nije htio od njih da ide nogom, Miroslav Pavlović i Jovana Ćimović su išli glavom. Postavite Jovana Ćimovića za predsjednika kluba. Dajte mu neku pristojnu platu. Okupite nas. Sad se igra 15-20 nameštenih utakmica. Neće narod ide na utakmicu. Neće, sad će ide na utakmicu. Kad su se mangupi dogovorili. Banditi. Neću da idem na utakmicu. Sad su me zvali da gledam ovu utakmicu protiv Velsa. Moji kumovi Slaviša i kum Lile, njih pozdravljam. Kažu. Ajdemo kume, jer ko neće to ništa da bude. Jer Muslin ima rezultat, ali nema igru. 50.000 ljudi, fanatičnih, naših, došli, srce, da odve. Oni ništa nisu znali. Oni neće da priznaju. Nema od toga ništa. Nema od fudbala. Ako se postavite u Partizanu Mocu Vukotića, oličenje, poštenje i čast. Neće da bude onih koji će da budu tamo, koji su bili tamo, neki Đurići ili ne znam ko veše još. Mislim, ne zanimam, nisam zainteresan više za fudbal. I kažem, to Branku. Napravite to. A on mi čovjek odgovara. Kaže, ne može. Što, rekao, Bane, ne može, ti si častan čovjek. Kaže, mora predsjednik i menadžeri kad se prodaju igrači. A to kod Kuleta Ćimovića ne bi bilo. Ne, nego parit će sve u kasu, pa ne bi bila dva računa za Nikolu Žigića. Jedan od predsjednika kluba, a jedan od kluba. E pa ne može. I na tome je to ostalo. I zato smo tu gdje jesmo.